Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Tema je opozicija i opozicija. Kad sam bio u Crnoj Gori, pitao sam možete li mi objasniti ko je vlast, ko je opozicija. To je tamo nejasno. Međutim, kad se vratio u Srbiju, vidim i da je ovde nejasno ko je vlast, ko radi za vlast, ko će raditi za vlast, ko je onda opozicija. Ako znamo onda ko je opozicija, ko je prava opozicija, ko je opozicija, pod navodnicima, nadam se da ću doći do nekog odgovora koji ću moći da upamtim i da shvatim i da sebi logično ovako obrazložim, slušajući moje goste u studiju, to su Đorđe Đorđić, dobroveče, dobrodošli, prvi put u emisiji Bez cenzure. Dobroveče, bolje vas našao. Budući narodni poslanik i predsednik gradskog odbora Stranke slobode i pravde. Prvo, ako Bog da, narodni poslanik, zavisite kada ćete završiti vi novo komponovani izbori, a predsednik gradskog odbora da. ABD poslanik ili ako Bog da, narodni poslanik. Ivan Kostić Dveri, potpredsednik Srpskog pokreta Dveri, dobroveče. Dobroveče vama i vašim gledocima. ABD poslanik, ako Bog da, narodni poslanik Nove demokratske stranke Srbije i njen potpredsednik Zoran Sandić, dobroveče. Dobroveče vam. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Naravno. Da vidimo, SSP, opozicija ili opozicija. Kako vi sagledavate, dakle, poziciju SSP u odnosu na vlast i u odnosu na ostatak opozicije? Pa dobro, koja je prava opozicija, koja je lažna opozicija, koja je opozicija ili koja je navodna opozicija, to ćemo videti najbolje kada budemo ušli u parlament. Od mnogo stvari zavisi onaj ko će praviti vlast, ko će sastavljati vladu, oni će da budu verovatno vlast, a mi ćemo da budemo opozicija koji ne budemo sastavljali parlament i mislim koji ne budemo sastavljali vladu Srbije. Što se tiče stvari koje ćemo mi podržavati i koje nećemo podržavati, pa u svakom slučaju mi ćemo podržati svaki zakon i svaku stvar koja je dobra. Ne mogu da kažem, to nije baš popularno od svakog od koga dolazi, ali ako je neka stvar dobra, u svakom slučaju ćemo je podržati. Puno se govori za ova tri mjeseca zadnja, već su ljudima, kako da kažem, ogadili su političku scenu u Srbiji, ta priča. Opozicija, lažna opozicija, koja je opozicija, ko je s kim radio, ko je od koga bio plaćen, zašto razgovori, zašto dueli. Mi vidimo jednu neverovatnu situaciju da mi nećemo znati ko je ko dok se ne bude formirao taj parlament. Ja ne znam šta se promenilo vezano za SSP, šta se promenilo u odnosu na pre tri meseca. Mi smo i dalje opozicija, čvrsto stojimo da ćemo biti opozicija. Nećemo ulaziti u vladu Srbije, niko nam ne nude da uđemo u vladu Srbije i da nam nude, nećemo ući u to priču i stvari su što se tiče Stranke slobode i pravde potpuno jasna. Pravila su još jasnija, tako da uopšte nemojte da imate sumnju da će Stranka slobode i pravde biti jedna čvrsta i prava opozicija. Gospodine Kostiću, kakva je sudbina Dveri? Šta će biti u parlamentu do sad? Ste bili opozicija? Srpski pokret Dveri je od početka bavljenja politikom opozicije, od 2011. godine, tako i danas. Mi smo to pokazali, dokazali od 2016. do 2020. godine u Skupštini Republike Srbije u tom 11. sazivu. Pristali smo da bojkotujemo Skupštinu Republike Srbije 2018. godine, iako je Boško Obradović bio jedini lider opozicije tada kao narodni poslanik. Imali smo najbolju poziciju, žrtvovali smo tu poziciju zarad celokupne opozicije, zarad borbe protiv vlasti. Pitanje je šta nam je to donelo, šta nam je oduzelo, ali u svakom slučaju mi ćemo i dalje biti opozicija svim lošim stvarima koje ova vlada ili neka buduća vlada, način na koji bude vodila državu, mi ćemo to kritikovati na način koji treba da kritikujemo. Tako da, što se tiče našeg stava, mi ostajemo dosledna opozicija i u budućem sazivu Skupštine Republike Srbije, tako da za to nema potrebe da bude bilo kakve brige. Gospodin Sandiću, vaš načelni stav? Pa, naš načelni stav mi smo izneli kao stranka neposredno po završetku i beogradskih i republičkih izbora na sednici predsedništva, gde smo doneli odluku i obavestili javnost da je naš stav, naravno, da ćemo biti opozicija i u
gradu Beogradu i na nivou Republike i naravno tu se nije ništa promenilo. Međutim, sam ođe da sam držan, drago mi je što je kolega iz SSP-a sad rekao da više prestanu te podele koje je prava kao lažna opozicija. Znate, mi smo bili često na udaru kao Demokratska stranka Srbije, dr. Miloš Jovanović, da ga neko apostrofira, ga neko nazove tim tako nekim imenom lažna opozicija, a da se zna politički sistem i ko se bavi politikom opozicije, onaj ko ne glasa za vladu, ko glasa protiv budžeta i koga nema u strukturama vlasti. I tu je tačka. I sa te pozicije zna se koja je opozicija, koja je vlast i ko će biti vlast. Ko će biti vlast, to zna vjerojatno samo jedan čovjek, Aleksandar Vučić. A što se tiče nas, evo čuli smo od kolega, a opozicija sigurno, ali nikad opozicija državi, opozicija vlasti, to da, opozicija državi nikad i uvek, pogotovo u ovom turbulentnom vremenu i ovoj situaciji kako trenutno imamo u svetu, sve odluke, svi predlozi, svi zakoni koji budu išli u interesu Srbije po nama i po našim političkim načelima i principima, nećemo imati problem sigurno da podržimo i nikad nismo imali taj problem da kažemo ako je infrastruktura izgradnja autoputeva dobra, da kažemo da je to dobro, a da je korupcija loša ili da kažemo da su lažne diplome katastrofa za ovu državu, a da je možda nabavka vakcina dobra. To nije politika, to je nešto što građanima treba reći i što je možda istinito, a boriti se i gledati popravimo stvari one što ne volje se. Kad gledamo tako stvari, znači opozicija sigurno, ali nikad opozicija državi. Definicija opozicije je, dakle, to su stranke koje ne učestvuju u izvršnoj vlasti. Dakle, mi za sada možemo da nagađamo samo koju će geopolitičku orijentaciju imati buduća vlada, odnosno od kojih unutrašnjih činilaca će biti sastavljena. Pretpostavljate da će ova vlada biti vlada kontinuiteta, pa u skladu sa tim zauzimate takvu poziciju. Međutim, ako isključimo tu premisu, ako pretpostavljamo da će Aleksandar Vučić promeniti svoju politiku, postoji li mogućnost neke manjinske podrške ili postoji li mogućnost neke druge vrste saradnje sa strankama do sadašnjeg režima? Mogu samo da se vratim na prvo pitanje ovdje. Nije samo Boško Obradović bio narodni poslanik, bila je Marinika Tepić. Nije bio lider stranke. Ok, ali bila je narodni poslanik. Lider stranke, jedini lider stranke koji je bio u Skupštini. Dobro. Uprosti, nisam ovaj. Što se tiče saradnje. Znate kako, to je pitanje prvo nezahvalno. Mi ne vidimo nikakvu saradnju sa strankama režima, sa Srpskom naprednom strankom, Socijalističkom partijom Srbije. Mi uopšte ne vidimo kako mi možemo da budemo, šta to znači vlada nacionalnog spasa. Kakva vlada nacionalnog spasa? Nama se ovdje, evo mi smo juče čuli da ćemo imati na kosmetu 1. oktobra, čini mi se, invaziju. Pa prvi mjesec danas smo čuli da umiramo od gladi. Mi ne znamo uopšte, mi ne znamo pravo stanje stvari u državi jer mi nemamo parlament. Mi ne možemo da učestvujemo u radu parlamenta i ne znamo prave stvari. Vi meni postavite pitanje ako bude, pa mi ne znamo to. Mi da postoji neka mogućnost saradnje, da, možemo da sarađujemo sa svima onima koji žele Srbiji dobro. Ali mi smo se borili, Stranka slobode i pravde, se bori protiv ovih i ovakvih načela koje se danas provode u vlasti. Znači, mi se borimo za neke potpuno različite stvari. Srpska napredna stranka koja je, nema diskusije broj jedan, oni se bore za slobodu medija. Pobogu. Slobodu medija. Ivica Dačić priča o Evropskoj uniji. Pa pobogu. Mi se borimo protiv svih tih stvari. Šta će biti u budućnosti, to niko ne zna. Ja vam sada kažem da stav svih ljudi u Stranke slobode i pravde je da nema nekog učestvovanja u vlasti sa strankama koje su danas u vlasti. Ne znam šta bi to moglo da promeni. Ne do Bog neko ratno stanje. Ali nema to više veze sa vlašću, nikakve. Ima veze sa preživljavanjem države. Malo pre kolega rekao da ja ću da kažem ako se put pravi da je to dobra stvar. I ja ću to da kažem isto. A ću također da kažem da ako budete dali 10 miliona dinara na toalet papira u Skupštini, da to loše. I tako dalje. Znači neke milion stvari koje su loše. Mi moramo da narodu, po mom mišljenju, mi treba da narodu otvorimo oči. Narod u Srbiji uopšte ne zna kako parlament funkcioniše. Uopšte ne zna kako stvari izgledaju. A budžet, zašto se on usvaja? Zašto mi glasamo protiv budžeta? Treba neko narod da kaže, mi ne glasamo protiv toga da imaju i plati penzije, nego glasamo protiv rasipanja novca i bacanja novca privatnim kompanijama zapadnim, bez tendera. Mi trebamo o tome da pričamo, ne da se tučemo i ne da se mrzimo.
Mislim, treba prosto da imamo drugačije mišljenje, drugačije stave. Da li postoji mogućnost saradnje neke vrste, ne da uđete u vladu, ali opet neke vrste saradnje sa starim, novim režimom? Strašno je nezahvalno sada pričati o tome kada se ni ne zna ni kada će biti skupština formirana, kada će biti formirana vlada Republike Srbije, ni kako će ta vlada izgledati, ni koji će biti program te vlade, tako da je sad iz ove perspektive besmisleno o tome pričati. Ono što je stav Dveri već dugi niz godina jeste da su glavne političke ličnosti u Srpskoj naprednoj stranci izlizane ličnosti, da ličnosti poput Aleksandra Vučića, Ane Brnabić, Siniše Malog, Neše Stefanovića, pogotovo, nemaju više ni autoritet, ni podršku naroda. Jeste, imaju oni podršku zato što njihova stranka dobija toliki broj glasova, ali nemaju podršku naroda, niti narod njima veruje da oni mogu doneti dobrobit državi u narednom periodu, znajući šta se radilo i kolike su afere i kolike su nerešene kriminalne radnje bile u proteklom periodu. Tako da sa te strane smatram da su to ličnosti koje ne mogu doneti dobrobit Srbiji u narednom periodu i sa njima teško da može biti bilo kakve saradnje. Ono što je sada važno naglasiti jeste da se geopolitička situacija u svijetu, samim tim u Srbiji, promenila u proteklih par meseci i da vi sada na političkoj sceni Srbije imate podelu između stranaka koje su za uvođenje sankcija Rusiji, koje su spremne da zarad ulaska u Evropsku uniju, neku virtualnu priču koja traje već 20 godina, spremne da se odreknu dela svoje teritorije, Kosova i Metohije, da mnogi i lideri stranaka i visoki funkcioneri o tome otvoreno pričaju i ne kriju. Znači, spremni smo da poslušamo Šolca, spremni smo da poslušamo Bajdena, spremni smo da se odreknemo dela svoje teritorije, da bismo možda mi eventualno došli na vlast. Srpski pokret Dveri ne zastupa tu politiku. Srpski pokret Dveri smatra, kao što i većina građana Srbije smatra, da Srbija ne treba da uvede sankcije Rusiji, da Srbija ne treba da se odrekne Kosova i Metohije po bilo koju cenu, a pogotovo ne po cenu ulaska u Evropsku uniju, jer mi smo evroskeptična partija, nismo protiv Evrope, nismo protiv evropskih naroda, nismo protiv država Evrope sa kojima sarađujemo, ali jesmo protiv ove totalitarne politike Brisela koje nas u kontinuitetu ucenjuje već 20 godina. Tako da je sada se situacija promenila i mi treba da sačekamo da vidimo kako će ova aktuelna vlast formirati tu vladu i koja će biti politika neke nove srpske vlade. Tako da u tom smislu smatramo da Srbija ne treba da se odrekne dela svoga teritorija, ne treba da uvede sankcije Rusiji. Da li će tu biti prostora za neku saradnju, čisto sumnjam, ali po meni je sada bitnije da se Srbija, da Srbija ostane politički neutralna, da Srbija ostane vojno neutralna, nego da neka vlast dođe na čelo Srbije koja će da vodi Srbiju u NATO, koja će da vodi Srbiju u neku prodavanje neke svoje teritorije, tako da su po meni to sad strateški nacionalni interesi mnogo važniji nego kako će ta vlada izgledati. Znači, koja vlada je spremna i u kom smeru da ide. To je, znači, nama najbitnije i mi čekamo da vidimo kako će se to odigravati. Tu se slažem sa svojim kolegom da to sada jedino zna možda jedna glava u Srbiji, da ne zna niko šta će biti u nekom narednom periodu. Da li vaš odgovor zavisi od smera i od poteza buduće vlade? Pa vidite, mi iz demokratske, nove demokratske stranke Srbije volio bi da tu ide neki red. Prosto da se završi ovaj izborni ciklus. Izbori su bili 3. aprila. Evo mi na današnji dan dok mi sedimo ovde, građani u opštini Bujanovcu, Velikom Trnovcu, glasaju na koji 4. ili 5. put na ponovljenom izboru na istom biračkom mestu. Znači, bilo bi dobro po Srbiju, po građane Srbije, da se dobiju institucije, bar za početak da se dobije ta skupština. Prosto situacija u svetu jeste takva. Mi imamo, nažalost, rat u Evropi, koji naravno niko ne želi, niko ne voli da gleda te scene i da ima rat u Evropi, naravno, ali u toj situaciji geopolitičkoj koja se, očigledno se menja situacija u svetu, Srbija je, vidimo svi, mislim to više nije stvarno tajno, da je pod velikim pritiscima.
Vidimo i juče Lajčak što je bio razgovor sa delom opozicije, razgovor sa predsjednikom države, pre toga na Kosovo, vidimo poruke i Šolca, vidimo poruke iz odluke Evropskog parlamenta, zaključke, ali tako da mislim da se mora, da je sad pravno obavezujući sporazum, u stvari znači ono što smo mi iz Demokratske stranke Srbije uvek govorili da će na kraju biti uslov da se potpiše, da kažem, priznanje nezavisnosti Kosova. Pa vidimo i oko Republike Srpske, vidimo sad pritisak ovih dana da se na brzinu i Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, kao vuče u NATO. Vidimo pritiske po pitanju, ovo što je kolega Kostić rekao, po pitanju uvođenja sankcija o Rusiji. To su stvarno veliki pritisci, sve palo je na teret jednog čovjeka. Nažalost, on je preuzeo na sebe sve ingerencije, sve poluge vlasti. On je izgleda i predsjednik vlade i skupštine, predsjednik države, što nije dobro za demokratiju, nije dobro za Srbiju, nije dobro za građane Srbije da u ovakvoj situaciji, kažem, geopolitičkoj i pod ovakvim pritiscima, gde se mi stvarno kao država nalazimo, da nemamo institucije. Ja se nadam da će se danas to završiti, da će taj bar parlament da se konstituiše. Prosto i taj parlament će biti možda i realnija slika razmišljanja građana i jačine političkih stranaka nego što je to bilo kad je bio taj bojkot protiv koga smo mi bili i dan danas mislimo da je to bilo sasvim nepotrebno i što je samo na ruku Vučiću, ali da se ne vraćam na tu temu, ali da će sad republički parlament da odiše jednim pluralizmom, jednom zdravom diskusijom gde će biti, da kažem, zakon i verovatno i sa dela opozicije, gde mi nećemo kao Nova demokratska stranka sve imati problem da podržimo i ako dođe neki predlog zakona ili neki amandman koji se slaže sa našom politikom, da li on dolazi od stranke Dragana Đilasa ili Dveri, ili čak i ako SNS predloži recimo zakon o obaveznom služenju vojnog roka, što je naša ideja, znači neće biti problem da se podrži. Ali kažem, sve ovo sad i treba ići nekim redom, da se ovo danas završi, da se konstituiše ta republička skupština i da se kao država i organi vlasti koji budu tad formirani, vidjet ćemo, teško je sad to ući u glavu Aleksandra Vučića, da li čeka situaciju kako će se razvijeti na istočnom frontu u Ukrajini, tako dalje, da bi video kako će vlada da formira, odnosno kako će politiku da vodi. Na osnovu toga ćemo naravno biti opozicija, ali neke stvari možemo i da podržimo, ali sve to je neizvesno, treba ići korak po korak i zato kažem, nadam se da se danas ovo završi, konstituiše republički parlament, pa da vidimo onda kakva će vlada biti, kakve će smernice i kakvu će politiku da vodi ta republička vlada i od toga zavisi mnogo. Mislim da zavisi budućnost Srbije od toga kako će politiku u ovom momentu koja je takva kakva jeste u svetu i Evropi, kako će naša vlada da vodi prema tome, kako bude politiku vlada vodila i mi ćemo se tako i odrediti. Moguće je da Srbija bude još pod većim pritiskom, još pod većim, da kažem, pretnjama, da se ispune nešto to na tom nekom evropskom putu, ide samo ucena za ucenom, kao što vidimo sad i ovaj rat, tako dalje pritisci, sad vidjet ćemo kako će da se odvije u budućnosti. Samo mi razjasnite gde je ta tangenta koja dodiruje, ali i razdvaja režim od države, znači ta dva skupa ili podskupa. Gde se vi borite protiv režima, gde ta borba prestaje, a onda prelazite da branite državu? Vidite, mi kao Nova demokratska stranka Srbije i trudili smo se u prošlosti da našu politiku ne svedemo na puko gađanje kamenje na Aleksandra Vučića i šta je dobro i šta nije dobro. I da našu politiku skoncentrišemo samo na jednu ličnost. Vidite, nemamo mi problem sa Aleksandra Vučićem lično. Ni sa Sinišom Malim, ni sa Anom Brnović. Nego sa potezima i politikom kako oni sprovode. E sad, kažem opet, ako bude situacija tako da se aktuelna buduća vlada odupre pritiscima po pitanju uvođenja sankcija Rusiji. Mi mislimo da bi to bilo pogubno za Srbiju i politički i ekonomski u ovom momentu. Da sad ne obrazlažem, možda će biti kasnije vremena. Politički prosto je Rusija naš saveznik, tradicionalni prijatelj, ne samo to, nego podrška Ujedinjenim nacijama po rezoluciji 1244 po pitanju naše celovitosti, odnosno Kosova i Metohije. Ne zaboravimo 2013. da su baš zahvaljujući vetu Rusije nismo proglašeni genocidnim narodom, je li tako, zbog navodnog genocida u Srebrenici. 15. izvinjavam se. Znači 2015. Znači to je neka politička, znači ekonomski mi zavisimo, kao i većina evropskih zemalja, zavisimo od energenata iz Rusije i gasa i nafte i tako dalje. Mislimo da bi tu bilo pogubno, ako vlada bude na toj poziciji, da se odupre i da kaže kategorično ne, jasno i glasno, što mi još nismo toliko, bar ja nisam baš čuo i nakon decidno od predsednika države, koji sad, da kažem, drži sve poluge vlasti,
To moramo da podržimo. To je u interesu Srbije i to je politika Nove demokratske stranke. Srbija je u interesu i građana, pre sve. Ako se odupre ovim pritiscima da se ne potpiše takozvana nezavisnost Kosova i Metohije, naravno da će tu imati našu podršku. Pa mi smo svu politiku od 2008. usredenu odbranu naše zemlje po pitanju Kosova i Metohije. Republika Srpska koju ne smemo zaboraviti. To je tekovina preko Drine koja je nastala krvlju našeg naroda preko Drine. Ne smemo to dozvoliti da se napravi unutarna Bosna i Hercegovina, da se poništi ovaj, Republika Srpska i da se svede na unitarnu državu i da Srbi nemaju prava, a ka tome se ide. Znači, to je jedan segment na koji treba se obratiti pažnja i ako i tu bude ovaj granica, naravno da ćemo i to podržati. E sad, mora se stati na put i ovoj korupciji, mora se stati na put i ovim lažnim diplomama, odlasku mladih, zakon o radu koji je katastrofalan, investicijama stranih da se daju silne, milione i tako dalje. Znači, ali ovi državni, krupni nacionalnih interesi, to je ono što Demokratska stranka Srbije uvek apostrofira, je to nam je na prvom mestu i tu ćemo, da kažem, podržati. Ako bude se išlo na odbranu tih stava, bit će teško, ali tu je možda bitno jedna solidarnost i da budemo, bilo bi dobro da imamo konsenzus u državi po tim krupnim nacionalnim pitanjima, da se tu više ne delimo, a ovaj, sad opet kažem, vidjet ćemo. Za sada, ono kao što sam rekao, odluka je da budemo opozicija, ali nikad opozicija države i ovim elementarnim, krucijalnim pitanjima za našu državu u ovom teškom momentu u Evropi i svetu. Režim, država, pravite razliku? Naravno, znači ovaj režim je u zadnjih 10 godina uništio sve državne institucije, obesmislio je sve ono što čini državu. I znači, mi smo se proti toga borili 10 godina, razne akcije smo sprovodili prema, ne treba zaboraviti, Ustavnom sudu Srbije koji nije reagovao na Briselski sporazum, tužiloštvo koje nije pokrenulo ni jednu proceduru za bezbojni kriminal, ne treba da zaboravimo Bjelivuka koji je bio blizak saradnik sa većinom visokih funkcionera Srpske napredne stranke, Jovanjica, Krušik, sve su to afere koje su ušle u svest naroda zadnjih 10 godina i nemoguće je sa ljudima koji su bili deo tih afera graditi neku budućnost ili što još gore učestvovati u nekoj budućoj vladi. Tako da su te stvari protiv koje ćemo se mi dalje boriti. U narednom koraku, opet ponavljam da je to danas izuzetno važno, jeste taj odnos prema Kosovu i Metohiji i prema Rusiji. Ali to ne može da abolira sva ona nepočinstva koje je Srpska napredna stranka učinila zadnjih 10 godina. Tako da su to neke važne stvari oko kojih treba napraviti neki konsenzus. Može to biti konsenzus patriotskih partija. Ne treba zaboraviti da su patriotske partije mimo SNS-a osvojili skoro 20% glasova na ovim prethodnim izborima. Plus još što je i SNS došao na toj politici nacionalnoj i što Vučić zamajava narod već dugi niz godina, da je on veliki prijatelj Rusije, da je on borac za Kosovo i Metohiju, a ja ovde mogu ekskluzivno pred vašim gledaocima da kažem da je on na sastancima u Skupštini javno rekao da je on bio za razgraničenje i ne treba zaboraviti da je on organizovao niz okruglih stolova na temu razgraničenja, da je to bila njegova ideja i njegov projekat koji na sreću nije prošao u srpskom narodu, jer za tu politiku on nije dobio podršku srpskog naroda. I on, čovjek koji se na dnevnom nivou bavi anketama, vidi da ta tema nije prošla u srpskom narodu, a srećom nije dobio podršku, i on je to tada javno rekao, ni od Velike Britanije, Francuske i Engleske, jer su oni tražili da Kosovo i Metohiju Srbija prizna u sadašnjem obliku kakva je Južna Srpska pokrajina. Tako da je vlast na čelu sa Aleksandrom Vučićem i po pitanju tih nacionalnih tema, da ne govorimo glasanje protiv Rusije u Savetu bezbednosti sad nekoliko puta u proteklih par meseci, uvođenje sankcije Belorusiji, stvorilo jednu ozbiljnu sumnju i kod birača Srpske napredne stranke da Aleksandar Vučić ništa iskreno ne radi. Tako da sa te strane smo mi apsolutno protiv svih tih prvenstveno funkcionera koji su vodili takvu politiku Srpske napredne stranke i protiv svih tih afera koje nisu razjašnjeni. To znači mora da dođe do smene i u Srpskoj naprednoj stranci, i u vladi, i u tužilaštvu, i na pozicijama sudija Ustavnog suda, da bismo mi mogli da razmišljamo o nekom uspostavljanju normalnog demokratskog sistema u Republici Srbiji. A onda ćemo videti kako se stvari budu odvijale po pitanju nacionalnih tema kao što su Kosovo i Metohija i Rusija, što su za nas izuzetno važne nacionalne teme, ali opet ponavljam, postavlja se pitanje da li sada treba smeniti neku vlast, da dođe neko drugi koji će da po nagovoru Šolca, Bajdena uvede sankcije Rusiji i proda Kosovo i Metohiju. Tako da je to
jedno jako izuzetno teško pitanje i smatram da je to najbolje da se srpski narod i uopšte ljudi koji žive u Srbiji izjasne na referendumu, da gospodin Vučić raspiše referendum, što je najviše demokratsko pravo u jednoj državi, da mi vidimo kakav je stav građana Srbije po pitanju sankcija Rusiji, po pitanju Kosova i Metohije, gubljenja Kosova i Metohije zarad ulaska u Evropsku uniju i da to bude jedna državna politika. Ko će biti činioci te buduće vlade, to je već stvar možda nekih novih izbora koji će možda biti za pola godine, godinu dana, jer vidimo da ovo sada, ovaj vakum, ide na ruku ovoj tehničkoj vladi koja u ovom prelaznom periodu može da radi šta hoće. Da. SSP po prvi put ulazi u parlament republički. Neretko režimski mediji napadaju opoziciju da je antidržavna, antisistemska, kada napada isti taj režim i kada napada Aleksandra Vučića. Kako praviti razliku između kritike legitimne i između napada na državu? Jako teško. Vratit ću se poslije na vas, nešto mi je tako zagolicalo mašno. To je, sam toliko tu čuo stvari koje su prosto po meni, izvinite, molim vas, neverovatne, ali samo da odgovorim tebi. Prvo, jako teško, jer mi imamo zatvorene medije, mi nemamo gdje da kažemo svoj stav, svoje mišljenje, možda ga iznesemo. Sve što se iznese, iznese se za 5, 6, 7, 10 sekundi. Ljudi ne mogu dobiti percepciju o čemu mi pričamo. Ovdje je nužno, ako si u stranci Dragana Đilasa, ti si to, to i to. Ako si u Novom DSS-u, ti si to, to, to. I ako si u Dverima, ti si to, to. Ovdje mi smo svi etiketirani. Koliko god mi mislili da nismo, mi smo svi etiketirani. Tu ne postoji ništa što nije jasno. Mi ćemo se boriti protiv svega ovog što traje u ovoj Srbiji 10 godina. Bukvalno ne postoji ta stvar koju vi kažete, vi nemate problem sa Aleksandrom Vučićem, Anom Brnobićem ili Sinišom Malim, ali oni kontroliraju taj sistem. Pa pobogu. Tu nema diskusije ošte. Mi moramo da imamo jedan zdrav budžet. Taj zdrav budžet mora da kaže šta mi sa tim novcima radimo. Nije moguće da mi ne znamo ništa. U državi je 7 miliona stanovnika i mi ne znamo o čemu mi debatujemo. Mi smo imali skupštinu da mi nismo znali gdje novac odlazi. A vi ako malo bolje otvorite oči, ako pođete Srbijom, a znam da prolazite i znam da funkcionišete, pa vi znate da sve puteve koje rade američka kompanija bez tendera. To je prva stvar. Pa da li postoji veći patriotizam od ekonomskog patriotizma? Nama su pune, evo ja sam u mojoj stranci, i ti to znaš, ja sam, kako da kažem, dešnje nastrojen. Ne znam šta znači taj patriotski blok. Ja se osjećam malo onako, uvijek se iznerviram kada čujem patriotski blok. Šta to znači? Da mi nismo patrioti koji smo u SSP-u? Meni te podele uopšte nisu jasne. Mi se non stop delimo. Pa naravno će da podržimo svaku vladu koja donese dobar zakon o radu, koji donese zakon o sportu, svaki zakon koji donosi specijalnog tužioca, svaki zakon koji će doneti boljitak ovoj državi, pa naravno će podržimo. Absolutno. Uopšte ne znam šta je tu upitno. Ali nama su puna usta Kosova i Rusije. Kosova i Rusije. Ljudi, mi treba da shvatimo, da pričamo realno, da vidimo neke stvari, da otvorimo oči i da vidimo šta je to što mi treba da radimo. Da pustimo se populizma, da pustimo referendume, molim vas, pa evo raspisaće referendum. Mislite stvarno da će referendumu nešto biti drugo od onoga kako je zamislila vladajuća garnitura? Pa napravit će referendum tako da jedan glas, taj od 15% izlaznosti će da pobedi. Mi treba se suočimo sa činjenicama da je ovaj čovjek dobio 2 miliona i 300 glasova i da svi mi koji ne mislimo isto kao on, pričamo stvari koje su dobre za državu i da se stavimo u jedan blok. Ja ne vidim tu, ja te blokove kojima vi pričate, ja to ne vidim. Izuzetno poštujem vašu borbu za promjenu ovog sistema, ali mislim da bi mi trebali prvo biti pošteni prema nama, prema našoj djeci. Ja sam otac troje djece, moj brat je 20 godina na tom zapadu. Znate li činjenicu da 96% stanovništva Srbije koje odlazi za školu odlazi u zapadne zemlje, u taj mrski nam zapad? Da li znate da 74% kompanija radi sa Evropskom unijom? Da smo mi vezani za Rusiju? Pa naravno. Pa da li postoji taj čovjek, kažete, referendum za Kosovo? Pa da li postoji jedan Srbin, ovo je krug dvojke, to malše, to ni uopšte ne računam, koji bi potpisao Kosovo i Metohiju? Da li postoji takav čovjek u Srbiji? Ja mislim da ne postoji. Zelenović. Ne računam krug dvojke, isključivo. Ja se slažem s vama. Ja uopšte s tim ljudima neću da... Čovjek iz Šapca. Ma, ali uopšte me ne interesuje njihovo... Ne znam šta... I vi etiketirate sada, šta je krug dvojke?
krug dvojke. Pa, krug dvojke je sužena građanska poslušnost Zapada. Znate kako? Ja sam Evropejac i sve evropske vrednosti delim, apsolutno. I smatram da mi bez Evropske unije nemamo nikakve šanse. Mi možemo ovdje da pričamo da smo najveći Srbi i da najviše volimo Kosovo i Metohiju. Problem je, za samo 6-7 dana mi nećemo više moći da uđemo sa ličnim kartama u našu zemlju. Da, to je pogrešna politika koju je vodila vladajuća garnitura po pitanju Kosova i Metohije, ja tu nemam iluzije. To su činjenice. Znači, briselski sporazum da je protiv ustavno što je, i da smo tad korak bliže Evropske unije, korak dalje od Kosova i Metohije. Na kraju smo sad videli da je taj put evropski u stvari samo ucenu za ucenu. A, izvinjavam se ja, puna usta Kosova i Metohije ili puna usta Rusije, prosto to je tema koja se nametnula, to je tema koja je ovde. I to je tema oko koje se sve trenutno prelama. Mi ne možemo da stavimo glavu u pesak, treba da budemo neutralni, tu se slažem. Ali sam samo rekao, ne možemo bez ruskih energenata. I ne možemo uvoditi sankcije državi koja nam je tradicionalno prijatelj i od koje zavisimo sad trenutno ekonomski, tako dalje. Vi kažete, u redu je 200.000 radnih mesta kompanije iz Evropske unije. Kojih 200.000? Koliko ima iz Evropske unije? 370. Do, koliko? 370.000. Neke i 500.000. Ali vidite, šta će te kompanije da rade ako nemamo jeftin gaz? Šta će te kompanije gas rade ako nemamo jeftinu naftu? Šta će te kompanije... Jel mislite vi stvarno da su oni došli ovde što nas vole? Ne. Mislite da će da odu ako mi ne uvedemo sankcije Rusiji? Neće. Zato što im ovde su dobili subvencije po radnom mestu, tako? I dobili su jeftinu radnu snagu. Tako je. I nijedna kompanija, ja sam ubeđen, neće otići iz Srbije ma koliko nas to možda neko i plaši, ako mi ne uvedemo sankcije Rusiji. Mi ne možemo sebi da pucamo u nogu, jer bi to bilo pogubno za našu privredu, za naše građane. Da sad ostavimo na stranu tradicionalno prijateljstvo, ono što naveže pomoć Rusije u istoriji što je bio. Znači, ja sam gledao samo ekonomski i ono što neko voli da gleda samo kroz para i kroz novac. Znači, evo konkretan, o tome pričam. I nije sad to puno usta Rusije, zato što mi sad nešto... Ja najviše volim Srbiju. I Srbija nam je na prvom mestu, verujem i vama dvojici. Ali u ovom momentu, mi smo pod pritiskom zbog situacije u Ukrajini i zbog Rusije. I ovo samo argumenti koje iznosim da ne bi trebalo da poslušamo i da kažem, podlegnemo po tim pritiscima svakodnevnim koji nam dolaze iz Brisela i iz drugih evropskih zemalja. Znate šta oni kažu? Koji je njihov argument? Pa ako će građani kod nas u Nemačkoj i u Belgiji da trpe i da snose posledice toga što neće imati gas ili što je skup benzin ili što nam je skupo ulje, pa trpite, kaže i vi. Znači, pa ne, to je bila jedna izjava koju sam pročitao. Znači, ne možemo mi, pa zašto bi to radili? Ali zbog čega? Zato što ćemo ući u Evropsku uniju, kad? Da ćemo ući. Vidimo da sad Macron pravi se Evropska zajednica, neko novo telo koje nije Evropska unija. Znači, mi smo sve ustupke učinili da bi ušli u Evropsku uniju. Sad vidimo da od tog puta i tog ulaska vjerojatno neće biti ništa, sigurno narednih 15-20 godina. Moramo pauzu da napravimo, nastavit ćemo raspravu. Vidite kako će izgledati u Ako Bog da parlamentu. Ostanite s nama i posle reklama. Bez cenzure. Posle reklama, opet uživo, upoznajte svog narodnog poslanika ili ako Bog da, narodni poslanik. Evo, iz tri buduće poslaničke grupe. Nova tema, u stvari novo pitanje, a možete se referisati na teme koje smo obrađivali u prvom delu. Vaš lider razgovarao sa Vučićem i sazvao je velike polemike, nije se pokajao. Vaš lider pio vino sa Vučićem, izazvao velike polemike, pokajao se, do duše. Vaš lider nije razgovarao ni sa kim, ali okej. Nagovestio je, mada u Utisku nedelje je rekao da 99% neće sarađivati sa SNS-om, isto je izazvao polemike. Pa hajmo o tome. Susret Đilas-Vučić, čini li vas opozicijom ili opozicijom pod navodnicima? Pa, posle izbora, ja mislim da je to bio događaj koji je izazvao toliko bure, ja mislim da je to kao tsunami jedan. A zašto? Zato što je tu toliko bilo loših stvari koje se desilo u prethodnom periodu, da je to bilo nezamislivo da povuku potez. Mi živimo u neko vreme koje je iz prethodnog perioda vučemo te neke stvari, paranoje i kako je da vam kažem, da li je bilo začuđujuće za sve? Bilo je. Da li je imao podršku stranke da izađe da razgovara? Imao je. Mi se od prvog dana zalažemo za neku normalnu komunikaciju. Da li je izazvao nedoumice? U Srbiji je postalo sve nedoumica. Ja mislim da mi treba da, kako da vam kažem, mi moramo tenzije spustiti. Mi jednostavno moramo te stvari uraditi što hitnije i što pre. Jer svako ko šeta Srbijom i ko hoda Srbijom vidi kolika je tenzija i koliko je netrpeljivost među ljudima.
da imate netrpeljivost ili podele, evo, malo pre sam pričao, se ne pojavljam, svako je nečiji. Znači, ako je on uradio takav potez, ako je Dragan Đilas uradio potez koji je najnapadaniji čovjek u Srbiji, zašto ne bi mogo da uradi svako drugi? Ali čekajte, vi pružate ruku, iako su vam pred kuću dolazili i vikali Đilaso lopove plašeći vašu decu, iako su Bulatoviću pisali smrt Đilasovcima, iako su vas optuživali za 619 miliona, kuda ste svi iz SSP-a, vi ove lopovi i pokrali te pare, i nakon svega, vi ne tražite da oni vama pruže ruku i da kažu oprostite nam, hajmo iz početka, nego vi pružate ruku da vi njima oprostite što su vas tukli. Ja mogu da kažem svoje mišljenje. Dobro. Ja kao, možda će vam ovo izgledati patetično, ali ja kao hrišćanin mislim da je to jedan dobar potez. To je moj lični stav, moje lično mišljenje. A kao političar? Kao političar. Pa ja ne znam, imam ja pitanje za vas. A šta je ono što smo trebali da uradimo? To je moje pitanje. Znači, ako nećemo da razgovaramo, ako Boško neće da razgovara, zato što je Belivuk bla bla bla, ako neće Jovanović da razgovara, ako neće Đilas da razgovara, šta je tema? Kuda idemo? Kuda ovo sve ide? Patriotski blok će neći na 25%, mi ćemo doći do 20%, imat ćemo ozbiljno ćemo se približiti SNS-u. Treba da u ovoj zemlji ponovo bude krvi. Ja mislim da bez institucija, skupštine, razgovora, mi nemamo nikakve šanse. Da, Dragan Đilas je otišao i razgovarao je sa Aleksandrom Vučićem. Jesmo li imali te institucije kada isti taj Đilas pozivao na bojkot? Kako sada tražite oživljavanje institucija, a 2019. godine te institucije nismo imali? Nismo ih imali, nemamo ih ni sada. Pa ne, mi se bavimo politikom da bi se to menjali. Da bi razgovarali, da ih pričali. Kroz institucije. Pa vidi, moj... Mogu li se institucije revitalizovati kroz institucije ili ne mogu? To je veliko političko pitanje. Mi moramo raditi na tome. Mi moramo raditi na tome, moramo razgovarati. I mi ne znamo u budućnosti da li ćemo na stolici sarađivati u jednom bloku ili ne. Ja mislim da to više niko ne zna. Mi ne znamo kuda će stvari ići i koji će tokom te stvari da idu. Ja ne vidim neke velike razlike među nama. Među nama su male razlike. Ako ne budemo razgovarali, imate li vi neko treće rešenje? Drugo u stvari, kako treće? Da li postoji neko drugo rešenje osim razgovora? Mi moramo da razgovaramo, mi moramo da pričamo o stvarima koje nisu dobre i moramo da sukobimo... Nemojte me ne pitajte, ja sam vrlo maštovit čovjek. A vidite, u principu u Srbiji je mi to pod... Ulica, ulica, ulica. Pritisak, znači... Ali bolje je razgovarati. Evo, ja se izvinjam. Ja sam na ulici vidio Boška 20 puta. Ja sam bio na ulici 50 puta. Vjerojatno je on bio 50 puta. Miloš Ivanovića, nisam vidio, on je profesor, on ne šeta. Koja ulica? Ne znam ja, meni ne trebaju političari na ulici, treba mi narod. Pa ja se pitam... Ako je narod nezadovoljan? Ako je zadovoljan? Ja izvini, mi možemo da kažemo da je pozicija loša, zato nismo pobedili Vučića. Okej. Dobro. Mi ćemo da radimo na tome. Aleksandar Vučić je gubio 12 izbora. 13, 14, ja ne znam koliko. Sada je pobedio. Jer je Demokratska stranka i vlast DOS-a koja je davala veliku nadu narodu, prokockala svu nadu. Ovaj to čovjek ne radi na taj način. On vlada populistički. Da li bi zaveo sankcije Rusiji? Da li ne bi? Kad će biti gotovi izbori u Velikom Trnovcu? Čovjek će se u knjigama izučavati. 3 mjeseca posle izbora u Velikom Trnovcu mjesto od Hilsa, no nikad nije završio izbore. On to radi, on se bavi tim. To je njemu tema. Kada Boris Tadić mazi govedo u cipelama od X novaca, da ne pričam, ovaj to ne radi. On se bavi politikom. Mi moramo, kogo god ovo bilo ružno začuti, mi možemo malo da naučimo od njega šta on radi, da radimo to isto mi. Bez razgovora, ja mi znam, mi nemamo nikakve šanse. Mi ne možemo da ne razgovaramo. Jer druga opcija je ulica. Mislite da je ulica rešenje? Ja ne mislim da je rešenje. Ja sam mislio da je rešenje. I verovao sam da je rešenje. I bio sam na toj ulici. I bio sam. Nisam dobio feedback. Mislim da ne možete da učite samo od Vučića na vlasti, možete dosta od toga da naučite Vučića dok je bio u opoziciji. Ja sam to treba da kažem, ne znam, možda sam se, što kažu, u Mači odrazio loše. Jesu štrajkovali glađu, jesu pravili ona dva skupa u februaru i u aprilu 2011. godine, jesu glasali protiv svih mogućih zakona i deklaracija kao naprednjaci dok su im radikali lupali tamo o cipalama u skupštini itd. I onda su se jedno jutro probudili, 2008. i rekli, pa
Pa stani, mi smo euroskeptici. E, to govorim u periodu 2008. do 2012. kad su postavili, govorimo o Vučiću kao naprednjaku. I Evropejcu. Sve je to od lošeg vina. Samo jednu stvar treba naglasiti, da je nova ta Srpska napredna stranka dobila ogromnu finansijsku podršku sa Zapada 2018. godine. To vam fali. Da su rasturili poslanički klub Srpske radikalne stranke, da su postali, to jest ukrali su mandate Srpskoj radikalnoj stranci, da su imali ogromnu podršku medija za štrajk glađu Tome Nikolića, za njihove one velike mitinge, tako da je naša situacija 2018-19. godine mnogo teža bila nego njihova, koji su imali podršku, možda neki čak i unutrašnji dogovor sa tadašnjim vlastima, Miki Rakićem pokojnim i Borisom Tadićem, i da su srpska opozicija da je 2018. godine i 19. učinila sve sa onim protestima, sa onim šetnjama, da se stvori energija u narodu kako bi se izvršio pritisak na vlast. Ja sam apsolutno saglasan sa vama da ova vlast samo reaguje na pritisak na ulici. To se pokazalo po pitanju Rio Tinta. Vučić odmah tako sutra otišao u Loznicu i tamo je, šta je već uradio, rešio je, po znacima navoda, taj problem. Povukao je celu tu proceduru oko zakona i svega. Međutim, i mi smo 2019. godine u aprilu imali 70.000 ljudi na ulicama Beograda. I bio je dogovor da se ostane, da se izvrši vlast. 13. aprila. Međutim, pojedini lideri opozicije nisu bili za to i mi smo se tada razišli i tada počinje pad te opozicije, tog Saveza za Srbiju, jer narod jednostavno nije dobio to što je očekivao. Što se tiče vina, Srpski pokret Dveri je tada po meni napravio jednu grešku, što je otišao na vruć teren kod Aleksandra Vučića, jer mnogi ljudi u predsjedništvu Srpskog pokreta Dveri su bili protiv te odluke. Ja mogu da kažem da je ta odluka jedva prošla, sa ciljem da se učestvuju u razgovoru po pitanju interesa srpskog naroda u Republici Srpskoj. Međutim, kao što Vučić sve to radi, tako i na taj način političke zloupotrebe i političkog tog marketinga zadnjih 10 godina uradio i tada, jedini snimak, jedina slika koja je poslata sa tog skupa je bila to stajanje u vinu, gde su, sa vinom, gde su svi bili. Tako da, jednostavno, njemu se ne može verovati ništa. Mi moramo da se organizujemo, mi moramo da i dalje radimo još više i više, da otkrivamo sve te i afere, da dajemo predloge. Ono što treba naglasiti jeste da je Srpski pokret Dveri od 2016. do 2018. stvarno bio tvrda opozicija u Skupštini Republike Srbije, da smo bili spremni fizički da se obračunamo s njima. Nažalost, ni ta taktika nije dala rezultata, jer su oni uspeli od jednog, od grupe normalnih ljudi da naprave fašiste, ljotićevce, ljude koje tuku žene. Još gore, njih su optuživali da su lopovi, vas još teža optužba. Da ste fašisti, da ste ljotićevci. I to je bila orkestrirana kampanja od njihovih političkih lidera u parlamentu, i Orlića, i Martinovića, Rističevića, kako se onaj još stari zvao, koji je svaki... Atlagić, koji je svaku skupštinu počinjao sa vređanjem i žena i nas svih. Tako da jednostavno, ja smatram da se i situacija u društvu mora promeniti, jer ovo je toliko ostrašćena atmosfera sada, ja ne znam kako će se to amortizovati. Znači, moraju da se pomeni, ulica jeste rešenje, ali do neke mere. Ne možemo mi sad dozvoliti da nam se desi Majdan 2014. godine, da opet neko sa strane dođe, pripadnici stranih obaveštajnih službi, da dođu, da pucaju na narod, da izazovu krvoproliće. Jednostavno, mora se tražiti neki kompromis u Skupštini Republike Srbije, jer Skupština Republike Srbije u Novom sazivu će stvarno biti šarolika, bit će tu 70-80 poslanika opozicije, imaćemo svi prilike da govorimo i možda ćemo se i po nekim stvarima i slagati i da izvršimo pritisak na aktuelnu vlast, ali u svakom slučaju ja sam protiv krvoprolića i jesam za ulicu, ali ne da to neko iskoristi, da se smeni vlast i da se opet postavi neka kolonija vlast koja će strateški neke nacionalne interese voditi protiv interesa srpskog naroda. Kao što smo videli, oprostite samo još, kao što smo videli u Ukrajini, jer ne treba zaboraviti da je Zelenski došao na vlast sa pričom da će da amortizuje odnose sa Rusijom, sa politikom pomirenja, na kraju je postao pijun u rukama Zapada. Vas su optuživali, sećam se, na izborima 2020. godine da vam je SNS štampao izborni materijal, mislim da se radi o Zemunu ili
Dobro, to je svojstveno srpskoj politici da se nešto takođe tako... Takođe Miloš Jovanović optužuje da je ono, omiljeni Vučićev opozicionar, spreman za saradnju, pogotovo kad ste napravili saradnju sa POKS-om koje je, smatra se... A vidite, to je ta ostrašenost političke scene i ta podela. Mislim, sad ja mogu da kažem, vidite, Đilas je otišao kod Vučića da se dogovori, ali tako nisam rekao ni jednom momentu, reći ću nešto sasvim drugo. Da je politička scena, da vlada, što rekao i gospodin Kostić, ostrašćenost, pa mi smo se jurili po ulicama, pa Borka Stefanovića umalo nisu ubili tamo udarcem u glavu. Posle toga su jurili tamo na Knez Mihajlova i Vesića iz SNS-a. Pa mi smo protiv toga, to ne treba Srbiji. I zato i kažem, i dobro je, neka je otišao gospodin Đilas da razgovara sa Vučićem. Uvek treba razgovarati, politički protivnici treba da razgovaraju. Samo to ne može da rezultira dogovorom da predstavlja celu opoziciju. I da je napravljen tamo dogovor, sad mi ne znamo šta je bilo razgovor u četiri oka, ali nije dobro samo da se napravi neki dogovor o nekim vanrednim izborima u Beogradu ili nešto, a to ostatak opozicije i njihovi koalicioni partneri i mi koji nemamo veze sa tom opcijom opozicije, da niko o tome ništa ne zna. Ali razgovor u svakom slučaju je dobar, bolje nek da se tučemo na ulici. To je jedna stvar. Druga stvar, vi kažete Patriotski blok je gospodin Kostić išao kao Patriotski blok Dveri, koalicija NADA jeste patriotska, da kažem koalicija, to lično kao koalicija NADA. Još nešto, ono što sam rekao za Rusiju i te ekonomske pokazatelje, zašto nam treba ta saradnja i ne smemo dovoljne sankcije Rusiji, to se ne kosi sa onim da mi moramo i trebamo nastaviti saradnju sa svim zemljama koje su Evropsku uniju i Evropi. O tome ćemo, gospodine Politići, ćemo posebno, samo da se zadržimo na ove političke... I treba da se manimo malo geopolitike, da se bavimo ovde. Što se tiče i ulice, a videli ste, je li dao to neko, dao rezultat konkretan ti protesti u Beogradu? Bilo je 1-5, ne pa, mislim, kako pratite, sporazum... Ne, ali ovo za Rio Tinto da. Za Rio Tinto da, ali to su poveli građani koji su bili revoltirani tamo iz tog kraja Jadra i tako dalje. I mi smo u Zrenjaninu ovde imali konkretan zahtev. Proteste za, ja sam iz Zrenjanina, studija ovo je Zrenjanin, tako, kafelerija prekom, pa su građani zašli konkretan cilj, zahtev, pa smo zatvorili ta kafelerija, ne radi građani u Zrenjaninu, lakše dišu. Ja sam ponosan na to, pošto sam poveo tu priču. Ali, kad imate 15 zahteva, od toga 10 skroz nerealnih, pa onda izađete jedan dan, pa drugi dan još 5 zahteva, pa onda idete ispred predsedništva, pa ajmo malo do 29. novembra da se oslobodi onaj momak koji je ukapšen, pa njega ne puste, pa se tamo raziđu, i tako dalje, i tako dalje. Pa se ta masa razvodni i ti protesti propadu. Mi, Demokratska stranka Srbije, ja lično sam bio na mnogo protesta od 2000. godine. Na mnogo, sada ne nabrajam. Ali ako ti protesti imaju jasan cilj, i ako ima jedna energija i ljudi ozbiljni koje stoje iza toga. Mi smo izašli na protest, sami smo ga organizovali, kad je počelo to što je gospodin Kostić malo rekao, politika razgraničenja koja se jedno vreme provejavala u politici Aleksandra Vučića, eventualno neka podela Kosova. A mi smo tada povukli potez. Imali smo koaliciju 11 opština, 14 opština na lokalu u Srbiji sa SNS-om. Između ostalog je u Žitište, ovde blizu je opština. Posle te, kad je nagovestio da će doći da se zalažem za neku podelu razgraničenja po pitanju Kosova i Metohije, predsedništvo donelo odluku, na čelu bi tad predsednik je bio Miloš Jovanović, da se sve lokalne koalicije, tih 14, raskinu sa SNS-om, zato što i ova politika nacionalna politika koja se ide u pogrešnom pravcu. Mnogi su to shvatili kao uvod u vaše učlanjenje u Savez za Srbiju. Pa ne znam kako je to ko shvatio. Mi smo to gledali politički i principijalno. Ne možemo biti ni na lokalu, ni u Žitištu, ni u nekom drugom gradu, ako se politika koja je nama krucijalna, koja je jako bitna, 15% naše teritorije ide ka razgraničenju. Tu nećemo da sarađujemo sa takvom politikom da imamo nikakve veze ni na lokalu. Ubrzo posle toga smo organizovali protest, doduše sami, znači ne u široj koaliciji kao Demokratska stranka Srbije, gde smo otišli do predsedništva, gde je Miloš Jovanović kao predsednik stranke ostavio lisice i ustav. Da smo jasno poručili tim performansom Aleksandru Vučiću. Ili poštuju ustav Republike Srbije koji su dao zakletu, ili te sleduje zatvor ko ne pušti ustav. Kućite jaču političku poruku. I to smo mi, to je DSS. A to da na svačiji mig, na svačiji tweet idemo na ulicu, pa ispadnemo smešni i zalažemo se za nešto što nema smisla, da lupamo zastavu možda u Skupštini Republike Srbije ili da upadnemo sa testerom na RTS, to DSS nikad nije radio, ni za vreme Vojislava Koštunice, neće ni za vreme Miloša Jovanovića. Ali ćemo zato čvrsto braniti svoje političke stave i u ovakvim emisijama, i u Skupštini, i u lokalnom parlamentu, i gde god. I to smo mi, nikom ništa ne dugujemo, nismo nikom dužni. Vadimo kestenje iz vatre već 5 godina kao van parlamenta opozicija, sačuvali smo našu stranku, 30 godina postoji DSS i ne stidimo se toga i uvek ćemo biti država ispred svega, jasni principi, jasna politička načela.
Možete kratko, moramo na anketu. Kratko. Kratko. Replika od 2 minuta, naviknite se na to. Vi vadite kestenje 5 godina. Mi smo pravili stranku gdje je 85% ljudi nikada se nije bavilo politikom. A svi su iz DS-a većinom prešli i postavili novu stranku. Mi smo ostali u DSS-u. Đilas je bio u DS-u. Koja je većina iz DS-a? Pa većina uz Marinika Tepić je bila u 5 stranaka, pa je sad je tako. U DS-u nikad nije bilo. Ja ne znam je bilo u DS-u. Dalje, Đilas, ko je treći? Pa većina kadrova je. Nisam mislio ništa loše. Ne, ja ništa ne mislim. Lakše je bilo da napraviti stranku. Ok, Đilas i Borko su bili. Ja samo hoću da kažem, vaša priča je sjajna. Ona je prosto kad čovjek sluša to, ona je predivna. Tako dobro sve izgleda, tako sjajno izgleda. Biće zato još bolje. Daj Bože. Ali znate što je tu interesantno? Kada vi kažete, pa mi nismo sankcije Rusije, nismo ni mi. Mi nećemo da odvojimo Kosovo. Ko hoće da odvoji Kosovo? Ima jedan problem. Ja nisam to ni rekao, stvarno. Ne, izvinjavam se, jesam ja rekao da ste vi zalažete za... Samo hoću da završim. Da, nisam završen. Rekao, nemojte samo moliti, nisam rekao. Ja nisam rekao da ste vi rekli. Aha. Samo da pošto dosta stvari ne mogu da ispratim, slušam vas pažljivo, pa imate jednu interesantnu situaciju. Kada sve to lepo ispričate, vi udarite na jedan zid, a taj zid se zove čista ekonomija. Čista, čistijatska ekonomija. Znači, mi ćemo stajati sa strane i da, i onda ćete imati jedan Dragana Đilas koji kaže ovako, prenesu mediji, on je za uvođenje sankcije Rusiji, što je potpuno izvađeno iz konteksta, on je rekao, mi smo narod koji ne treba da ide prema sankcijama i nikome nećemo da zavedemo sankcije. Ali situacija koja se prosto namješta nama, je moguće da vi to ne vidite što se dešava. I sada ćete izaći i reći mi smo protiv sankcija Rusije. Mi smo protiv sankcija Rusije. Kako se zove? Kako ja se radujem tome. Pa ne, pa mislite da je bolje? Pa mislim da je bolje, zato pa ne bih ga branio taj stav. Ja bih volio da to bude tako. Ja bih istinski volio da narod koji je nama u svakom pogledu, ako ništa drugo, bar nikada nismo ratovali sa Rusijom. A oni su više od toga, mi smo braća. I sada neko iz nekih hirova nama kaže da, zavete sankcije Rusiji. Što znači sankcije Srbije prema Rusiji? Pa oni to neće osjetiti. Ali ima jedan problem. Problem koji se veže svega ostalog. Mi smo povezani sa Evropom. Mi nismo u stvari povezani, mi smo Evropa. Ali vi kažete, ne, mi nećemo to, mi ne... Mislim, to toliko ima stvari koje su po meni nelogične. Koje se stavljaju u usta nama, ljudima koji ne misli isto kao vi. Ali ne, mislim, ja, izvinjam se, moram se prekrenuti, može diskusija, ovako nije spodno. Igor, ti si rekao... Znači, ti si, bez cenzure. Znači, samo ne ulazak u Evropsku uniju. Pazite, kako će mući Evropsku uniju ako su sad i Scholz, evo, Evropski parlament su rekli da je krajnja, znači ono što je mora da se potpiše nezavisnost Kosova. I sad kako mi da sledimo taj put kad znamo šta nas tamo čeka? Ajde bolje odmah napravimo jedan društveni konsenzus, da kažemo, sarađujemo sa svim zemljama Evropske unije, sa Evropom, na obostranu korist i njihovu i našu, ali ajde im kažemo, pa ne vredi, mi nećemo potpišemo, niko neće, srpska ruka neće se naći da potpiše. U redu, ajmo to da ostavimo za treći deo, a da čujemo građane, da čujemo anketu, da čujemo vaše mišljenje, koja je prava opozicija, pa da komentarišemo vaše odgovore. Cenzure. Tek će da se formira. Da li postoji možda lažna opozicija? Pa verovatno da da. Verovatno da da. Mislim da je nema. A da li postoji lažna opozicija? Ne verujem. Opozicija za sada ne postoji. Po meni oni su se posvađali. Nemaju nikakve, ne znam, nija programe, niti bilo šta što mogu da ponude na građanima Zrenjanina, nikako, ne samo Zrenjanina, nego građanima uopšte u Srbiji. Da li postoji lažna opozicija, šta mislite? Da, postoji, i to samo zbog para, ništa više. Ne znam, ne postoji, ja mislim da ne postoji. Nisam baš nešto u politiku. A da li postoji lažna možda, da li pratite uopšte? To postoji, sigurno. Nažalost, u Srbiji je sve vladajuća opcija. Svi su oni na Vučićevom, što bi rekli, platnom spisku. Nema opozicije, nažalost. Jedina opozicija je bio onaj monah Antonija, kad nisam pogriješio ime. Njega nema, njega su zatvorili, drugo, ništa. A da li postoji lažna opozicija? Pa svi su lažni. Svi su, zavaravaju narod, to sve narod uzme motke i sve protira iz skupštine i vladajući i opoziciju, sve kompletno. Pa tako je i u parlamentu. Da li postoji lažna opozicija? Postoji, sigurno. Ko je po vašem mišljenju prava opozicija? Vučić. Sa...
Vučić. Vučić? Da, da. Kako to mislite? Pa najbolji čovjek, daje po 100 evra, najbolji čovjek, boli glava, strašan. Koja je opozicija po vašem mišljenju? I da li postoji lažna opozicija? Ne, prava opozicija je on. Nije na lažna. On je pravi čovjek. Samo Vučić, nijedna više. Od Tita, ja sam služio vojsku 66. Niko bolje od Vučića. Ono je bilo samo propast države. Drugo, ne mogu ništa da kažem. Ovo ni jedni, ne. Šta je uradio Đilas? Šta su uradili? Ništa nisu uradili. Kad su davali penziju, davali su socijalu, treba da je sramota. Vučić. I za mene je Vučić. Nema to šta, svaki govori svoje mišljenje. Ja sam za SNS da vam kažem. E pa sad koja opozicija podržava da je uz njih, ja najvjerovatnije bih volila to da budu. A da li postoji lažna opozicija? Ima. I još kako? Po mojom mišljenju nema opozicije. Dok je bilo nešto u parlamentu, ono, više stranaka, a sada prave opozicije nema. A da li postoji lažna opozicija? Pa, ima ih. Predstavljaju se tako. Bune malo narod, izlaze na ulice. To nije opozicija. Opozicija treba da se bori stranački tamo, na izborima, pa da uđe u parlament, pa da se lepo kulturno, na kulturan način obhode, a ne ulična borba nikad nije donela ništa dobro. Wow, ja sam apolitičan totalno. Pa nema je. Nema je. Ova država je namestila svoju opoziciju, prema tome to je to. A da li postoji lažna opozicija? Upravo vam to i govorim. Znači, opozicija koja postoji je pravljena od vlasti. Nema je. Ne postoji, ne postoji. Nekada je bila, ali bila pametna opozicija, a sad ovo su sve prevaranti, sve lažovi, lopovi i kriminalci. Eto, to vam kažem. Da li postoji lažna opozicija? Kako da ne? Kako da ne? I te kako? Prelaze s jedne u drugu stranku i tako to. Sve rešavaju svoje privatna pitanja i onda kao bore se za narod i miniraju tamo razna sela i tamo obećavaju kule i grade, ono ništa. Ono samo da on se obogati i onda ostvari svoje ciljeve. Prava opozicija. Ja mislim da nema prave opozicije. Bez cenzure. Zanimljivi Zrenjaninci, zanimljivi su njihovi odgovori, da čujemo vaše mišljenje o njihovim odgovorima. Kako vam se sviđa narod? Narod mi se uvek sviđa. Narod je taj koji nas ili glasa ili ne glasa, daje poverenje ili nam ne daje poverenje. Zato smo zaslužni svi mi ovde koji sedimo i koji smatramo sebe za opoziciju. Narod je uvek na kraju u pravu. Šta god mi mislili, kako god mi svrstavali njega, on je u pravu. Ali pogledajte poruku koju nama šalju stalno. Nema ulica. I druga stvar, razjedinjeni. Oni ne vide jasan plan. Ne vide jasnoću u našem delovanju. Šta mi hoćemo, šta mi predlažemo. To je naravno normalno da oni ne znaju ništa, skupština ne postoji. Vi ste imali 2 godine sivila u skupštini gde niko nikoga nije čuo osim ovog Atlagića, Marija Rističevića, Pilje, Bilje, Kebare. To je prosto, imali ste jedan reality u skupštini. I ovo potpuno normalno, ovi ljudi što kažu da nema opozicije. Pa nije, stvarno nije bilo. Ali ja sam ubeđen, šta god mi mislili ovde jedni u drugima u smislu delovanja u budućnosti, ja mislim da ćemo biti prava opozicija, tvrda opozicija, pa nekad možda i više od toga. Jer mi pre svega, ja smatram da ne postoji taj čovjek koji ne vole svoju zemlju. Da ćemo se mi oko mnogih stvari, čak i ako različito vidimo stvari, saglasiti. Sve Kostiću? Vox populi, vox dei, što kažu, glas naroda, glas Boga. Znači, ovo su ljudi koji su produkt 20-godišnje trovanja, 20-godišnjeg trovanja srpskog društva, srpskih medija. Pink je odradio svoje. Posljedica toga su ovakvi penzioneri, posljedice toga su razvrat u celokupnom srpskom društvu, bahatost, materializam, oholost i veliki deo tome su doprineli političari srpski, pogotovo u sazivu u kome sam ja bio 2016. do 2018. godine,
što ne bi moglo da bude da nisu oni od svojih rukovodioca sa vrha dobijali takvu instrukcije da oblate pojam narodnog poslanika, jer narodni poslanik je degradirana funkcija u srpskom društvu. Ja sam imao prilike to da vidim i kada sam odlazio van srpske zemlje, po mnogim pitanjima, i po pitanju položaja, i po pitanju financija, i po pitanju svega, i po pitanju te skupštine gde ljudi, visoko obrazovani ljudi sa odličnim prosecima na fakultetima političkih nauka, pravnih nauka, su rade za 40-45 hiljada dinara. I sada mi postavljamo pitanje koji će mlad čovek koji završi jedan ozbiljan fakultet da dođe u Skupštinu da radi, koji će mlad čovek da se zanima politikom, i mislim da je to jedan projekat koji je Srpska napredna stranka uvela kada je došla na vlast, da narod izgubi poverenje u političare. Po nekoj anketi iz 2020. godine nikad manje poverenje u političare nije bilo u odnosu na zadnjih 30 godina, i to je produkt i Pinka i tih predstavnika vladajuće koalicije koji su, opet ponavljam, sa katastrofalno na nedostojan, nekulturan način ponašali u Skupštini Republike Srbije. Po meni je ovde hit ovaj gospodin koji kaže da je Vučić najbolja opozicija, i Vučić i jeste najbolja opozicija, zato što Vučić u toku jednog dana može da promeni po nekom pitanju 2-3 stava. Vidimo šta, kako se on ponaša zadnjih 2-3 meseca po pitanju ima hrane, nema hrane, bit će gladi, neće biti gladi, tako da jednostavno stanje u društvu je tako kako je. Opet ponavljam, ovo je glas naroda, jeste da su ovde uglavnom intervjuisani penzioneri, mladi nisu baš ovakvih shvatanja, ovakvih stavova, ali činjenica je da opozicija nema jedinstvo. Opet ponavljam, i Savez za Srbiju, rasturanje Saveza za Srbiju je dovelo do toga da narod izgubi dodatno poverenje u opoziciju, i mi sada krećemo od nule. Opet ponavljam, dobili smo šansu svi, meni je drago da je u ovom novom sazivu Skupštine dosta političkih organizacija, svi će imati prilike da iznesu svoje predloge, da iznesu svoje stavove, da pokažu sebe, i onda ćemo možda u nekom narednom periodu imati još jaču opoziciju u Skupštini Republike Srbije. Pa ja, ako mogu da nekako izvučem zajednički imenitelj svih ovih predloga, priloga, je ta, da kažem, nepoverenje ili prezasićenost u političare i u politiku. Prosto, što je rekao gospodin Kosić, moramo vratiti poverenje u građane i građane u nas kao političare. Ja neću stvarno da dozvolim, i ovo sam mnogo puta, mnogo emisija, čak i na ulici sa prijateljima u razgovoru, nisu svi, da kažem, političari isti. Znate šta, mnogo je grešaka koje čini vlast. Razne afere koje aktuelna vlast, da ne nabrajam, od Jovanice, Krušika, Savamala i tako dalje. Ove pogrešni potezi opozicije. Onda pojedini političari od lokala do Republike, takozvani preletači, koji idu za ličnim interesom. Onda malo toga što građani osjećaju u svom ličnom životu, boljitak na osnovu rada političara od lokala, pokrajine pa do Republike. I plus ova neka, da kažem, medijska scena u Srbiji kakva jeste, dođe do toga da građani, kad postavi pitanje za nekog političara, kaže svi su isti, to su lopovi. Ja prosto uvek hoću da branim tu tezu. Nisam lopov, bavim se časno i hoću časno da se bavim politikom, nisam menjao političko uverenje od 2000-te, jedina, prva i poslednja stranka mi je Demokratska stranka Srbije, bavim se politikom da bi nešto uradio, da bi nešto ostalo iza mene, da pomognem svoje mesnoj zajednici, stanarima u moje zgradi, državi, ako sutra bude mogao u Republičkom parlamentu, i da se time i ja i moja deca u budućnosti možda ponosim. A sve drugo, i ove negativne tendencije kojih ima, nažalost, i sa strane vlasti i opozicije, dovode do toga da vidimo šta građani misle. I tu se moramo, i to je dug proces, to će vratno trajati, ali to moramo se truditi svi prvo ličnim primjerom, i onda generalno kao društvo, kao mediji, da građani počnu da veruju, jer prosto neko se mora baviti politikom, a ne možemo biti anarhije. Je li tako? Znači, tu moramo, i to je onaj problem, i onda lako se manipuliše građanima za sitan novac, za paket socijalne pomoći kad dođu izbori, kad on ima tako mišljenje generalno o svim političama. Ali, prosto, hoću da verujem i znam mnoge časne ljude koje se bave politikom, u različitim političkim strankama su mi, da kažem, i prijatelji koje poznajem, koji su stvarno časni i pošteni ljudi koji nisu ukaljali svoj obraz baveći se politikom, i takvi ljudi trebaju da dobiju, da kažem, svoje mesto u politici, da bi građani vratili poverenje u političare i ljude koje vrše javne funkcije, koji trebaju u servis građana. Na polovini smo emisije. Odgledajte blok reklama, onda nastavljamo u istom ritmu. Ne menjajte kanal.
bez cenzure. Treći deo emisije počeo bih pitanjima koji će biti aktuelni u drugom delu ove godine. To je pitanje Kosova, ukrajinske krize, a sve će se to odraziti na kvalitet našeg života, odnosno na srpsku ekonomiju. Nadam se da se budući narodni poslanici slažu. Gledali smo konferenciju za štampu, nenajavljenu do duše Aleksandra Vučića, koji je rekao da u sledeće 3 meseca slede teške nedelje za građane koji žive na severu Kosova, da je moguće oduzimanje lične imovine građanima Kosova, da nećemo moći da ulazimo uz pomoć ličnih karata, odnosno da će nam biti potrebna neka deklaracija da bismo ušli na Kosovo. Pa hajmo, znam da je ukrajinska kriza ovako polarišića tema, ali da vidimo hoće li Kosovo nama oduzeti, dakle, neko vreme u parlamentu, hoće li se raspravljati o tome, hoće li zakonodavno telo donositi neke odluke, hoćete li vi podnositi neke inicijative da se taj problem nekako reši i da eventualno ne dođe do onoga zbog čega nas je Aleksandar Vučić sinoć uplašio, a to je da je moguća neka oluja na jesen da se desi na Kosovu i Metohiji. Đorđe, možete vi. Ja sam 1978. godine rođen, imam 43 godine, ja sam od 90. u nekim krizama, ratovima, sankcijama. Ja ne znam da li jedna generacija u Evropi preživala ono što smo mi preživali. Tako da, ta izvanredna konferencija koju je predsjednik imao, nije za mene ništa novo, ja to prvo da vam kažem i ne pratim. Stvari su poznate, ja mislim da ovo, kako da vam kažem, dodatna tenzija narodu, narod se okupira sa takvim stvarima, strah je za život, strah je za preživljavanje, više niko ne kaže koliko košta gorivo, kažu dobro je da ga ima, niko ne pita koliko košta šećer, on kaže hvala Bogu da ga ima. Mi živimo u jednom totalnom mraku već 10 godina, to smo već pričali i na to više ne treba se vraćamo. Ovdje se pravi jedan, nažalost, jedan reality. Skupština će biti, bojim se, jedino mjesto gdje će narod nas moći da čuje. A što se tiče Kosova i Metohije, ja ne znam, ne poznajem takvog čovjeka koji bi potpisao i koji bi prihvatio i koji bi stavio svoj potpis na odcepljenje te naše pokrajine. Što bi rekao vladika Atanasije, tamo je sve počelo i tamo će se sve završiti. Ja ne znam da li nam nešto postoji bitnije u ovom momentu od Kosova. Nije to samo 15% ili 17% teritorije, tamo je sva bit srpskog naroda. I rekao sam ti u prošloj emisiji, kada bih osjetio da je bilo koja, da bi moja stranka čak pomislila da se odrekne svog dela teritorije, da bi izašao iz bilo koje organizacije, da pomisli to tako, da nešto slično uradi. Što se tiče... Misli li tako i Marinika Tepić? Da. Morao sam da pitam zbog gledalca, svako bi vas to pitao. Pa nema problema, ja sam dao odgovor, ja mislim da. Dobro. Da, apsolutno svaki čovjek u Stranci slobode i pravde uopšte ne razmišlja o tome da podrži odcepljenje ili šta god to već značilo. Ja mislim da više niko ne može da razabere kako se zove ovo što se dešava na Kosovu. Da nama je zemlja oteta, tačka. I mi nikad ne treba da prihvatimo to, tačka. I treba da se borimo dokle god postojimo. I ne treba da bude razgovor oko toga. Ali stalno se upliče ova ista tema Ukrajina, Kosovo, Kosovo, Ukrajina, ako budemo ovo, oni će nama ovo. Mislim da, to je moje mišljenje, u Ukrajini se dešava nešto što se desilo 1989. godine ili 1988. kad je pao Berlinski zid. Također, ovo su takve tektonske promjene i poremećaje da će se i tekako osjetiti. Ne sada, ali za godinu dana, sigurno. Da li će bazirati svoju politiku predsjednik Vučić na tome? 100%. Znači, on će sve... Jer dokle god je narod uplašen, taj narod je poluamnestiran. Anesteziran, to se to da kažem. Znači, on je stalno u strahu za svoj život. U takvim okolnostima, tu zdrav razum ne može da presudi. Pa ti si stalno u strahu kako ćeš doživjeti sutrašnji dan. Ovi su izbori bili u znaku, cijeli izbori su bili u znaku Ukrajine. I mislim da je, to je moje lično mišljenje, prevelika euforija oko te Ukrajine u Srbiji. Nudila vam se sada nova euforija u vidu nove kosovske krize. Vidimo da Aleksandar Vučić kaže da nema o čemu da razgovara sa Kurtijem. Rekao je da i ovom konferencijom za štampu
ulazi u istoriju, da je rekao otvoreno prvi put šta ima zapadnim mentorima, ja mislim na mentore ove kosovske države ili ja mislim da je ovo sve jedna igranka i ona ne prestaje, jer ona dobro funkcioniše, taj teatar dobro igra. Mislim, imamo Rosu, upad 8 puta. Imamo voz sa ikonama 7 puta. Imamo osvajanje Šarplajne 4 puta. Imamo bombardovanje Kosovske Mitrovice 2 puta. Mislim, to je sve već viđeno. I to dobro funkcioniše, dobro ide. I zašto bi oni menjali film koji dobro funkcioniše? Mislim, po Bogu, pa da li vi verujete, da li vi možda zamislite da službe kažu predsjedniku da ćemo biti napadnuti i predsjednik to nam otkrije. Bićemo napadnuti. Ma ko to radi? Mislim, ja se ne razumijem toliko u te teme, ali prosto ko to takve stvari radi? Pa valjda su to takve neke bezbednostne stvari o kojima se ne priča, ne iznosi se javno. Šta želi, kakva želi poruka da se poslati narodu? Pazite, može biti rata, moramo priznati, ili ne znam već šta. Priča se 10 godina da ćemo priznati Kosovo. Nije ga priznao. Potpisuje Briselski sporazum koji je de facto ucepljenje. A to nama niko nije rekao. To niko nama nije rekao. Sve Kostiću? Pa meni je drago da će u budućem sazivu Skupštine Srbije i među pripadnicima, ajde kako da kažem, leve opozicije, liberalne opozicije, biti narodnih poslanika koji će se zalagati da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Republike Srbije. Tako da će taj naš, neću da kažem, patriotski blok, taj neki blok za očuvanje ustava suvereniteta biti još jači. Osim voditelja. Ne bih se složio da nema političara na srpskoj sceni koji su za to da Kosovo i Metohija ne bude sastavni deo Srbije. Imate Zelenovića, imate Pavla Grbovića koji je bio na listi SSP-a, imate visoke funkcionere SSP-a, Mariniku Tepić, koja je to nekoliko puta rekla. To je bila lista imate Ujedinjene opozicije, sve, ne lista SSP-a. Ujedinjene opozicije, da. Imate Vlada Divca koji je glaso da Kosovo uđe u MOK 2014. Imate Vlada Divca koji nije uložio primedbu na to. Imate predsednika Srpske akademije nauka i umetnosti koji u jednom intervju pre godinu i po dana rekao da Kosovo i Metohija više nije u sastavu, više nije deo Srbije, da Srbija ne kontroliše, da je to realnost. Tako da na srpskoj političkoj i akademskoj sceni imate bezbroj, hvala Bogu da su oni manjina, ali veliki broj ljudi koji smatraju da mi treba da se odreknemo Kosova i Metohije i da on, Kosovo i Metohija nama predstavlja balast. Pod pitanje, mislite li da ih ima i unutar vladajuće koalicije? Sigurno da ima, kako da ne, pa imate Šormaza koji je otvoreno tome nekoliko puta pričao, koji je glavni propovednik ulaska Srbije u NATO pakt. Glavni protagonista cele priče i pogrešne politike po pitanju Kosova i Metohije je Aleksandar Vučić. Potpisivanjem antiustavnog Briselskog sporazuma 2013. godine, kada smo mi protestovali nekoliko dana u centru Beograda, kontinuitet njegove politike, ja sam ovde govorio o njegovoj ideji razgraničenja, da je on javno rekao pred ljudima u Skupštini Republike Srbije da je bio za tu ideju, da je smatrao da je to dobro za Srbiju, da 4 opštine na severu Kosova i Metohije, to je taj deo iznad Ibra, ostane u sastavu Srbije, da južno sve damo, znači Dečane, Pećku, Patrijaršiju, Prizren, Gračanicu, Ljevišku, Zočište, da to sve decu iz Orahovce i Velike Koče, da sve to predamo u ruke jednoj šiptarskoj terorističkoj organizaciji koja je uz pomoć NATO okupirala Kosovo i Metohije. Imate okrugle stolove koje on promoviše i na kraju, naravno, nije dobio podršku za to od stranih njegovih savjetnika, jer su oni smatrali da on treba Kosovo i Metohiju da da celokupno albanskim tim separatistima, i to je na kraju sada rekao i Šolc i Lajčak, da više nema nikakve priče o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, nego da Srbija treba da Kosovu prizna tu nezavisnost. Tako da je protagonista cele te loše politike po pitanju Kosova i Metohije Aleksandar Vučić, koji juče prvi put za protekli 7-8 godina spominje rezoluciju 1244. Ja sam, dok sam dolazio u vašu emisiju, slušao njegovo izlaganje, znači čovek, jedna podeljena ličnost koja ne zna šta priča i koja sada vidi da više neće moći da vrda. Obećao si nešto prijateljima sa Zapada 2000,
2011. godine, sada to ne želiš da ispuniš zato što se bojiš za bezbednost sebe, šta ja znam koga, svoje stranke i svega toga negativno što se nakupilo za 10 godina, tako da Srpski pokret Dveri je apsolutno protiv ovakve politike po pitanju Kosova i Metohije. Srpski pokret Dveri smatra da je besmisleno razmišljati o bilo kakvim integracijama, a da se da deo svoje teritorije. Ne znam ni jednoga vladara u svetu, u savremenoj istoriji, koji se tako lako odrekao svoje teritorije, tako da Srpski pokret Dveri na to neće pristati nikada, i to će biti naša granica bilo kakve podrške, ne vladi, nego i drugim institucijama, ako se budu pravili kompromisi po pitanju Kosova i Metohije, i smatram da za to u narednom periodu ćemo imati podršku i naroda i Srpske pravoslavne crkve, da jednostavno zaustavimo bilo kakvu pomisao da se nešto uradi po pitanju Kosova i Metohije. Mi smo bili pre nedelju dana u Orahovcu, bili smo u Zočištu, bili smo u tim srpskim mestima gde žive srpska deca, i čuli smo da se srpske kuće prodaju za 5-6 hiljada evra. Čuli smo kakvi su pritisci dalje na tu decu u Orahovcu, i Srpski pokret Dveri je dao predlog Vladi Republike Srbije, to će biti naša inicijativa u novom sazivu, da državne institucije formiraju fond koji će otkupljivati srpske kuće u Orahovcu i svim drugim mestima gde su Srbi primorani da prodaju te srpske kuće, da beže iz tih krajeva, što zbog pritiska, što zbog loše situacije. To će biti jedna od naših inicijativa, a tako insistirat ćemo i kod državnih institucija da se pokrene pitanje mnogo agresivnije, što je i u skladu sa rezolucijom 1244, a što je u skladu sa dogovorom iz 5. oktobra 2001. godine između Savezne Republike Jugoslavije i UNMIK-a, da se vrate 200.000 prognanih Srba na Kosovo i Metohiju. Znači, o tome se malo priča, o tome naše delegacije u Generalnoj skupštini Saveta bezbednosti nikad nisu pokrenuli inicijativu, Ministarstvo spoljnih poslova, ni Dačić, ni Selaković, tako da ćemo mi insistirati od naših institucija da se ispoštuje rezolucija 1244, da ne govorimo o povratku naših snaga bezbednosti, to malo ko o tome sme da priča. Evo, juče je Vučić prvi put to rekao, posle, opet ponavljam, 10 godina, valjda i njemu postalo jasno da će ga pustiti niz vodu, pa sad mora da traži podršku od naroda u Srbiji za neke nove političke manifetluke. Ali šta je suština? Srpskom narodu mora da se obezbedi povratak na Kosovo i Metohiju. Mi smo čuli konkretne predloge ljudi koji žive u Gračanici, koji su proterani iz Prizrena, koji su proterani iz Peći, da bi se oni vratili da žive u Prizren, ali da naselja treba da izgradi Srbija, da oni više ne mogu da žive sa Šiptarima u tim gradovima. Znači, praksa u svetu je, kada se tako nešto desi, da se u predgrađima gradova prave naselja za pripadnike nacionalnih manjina zbog nekog eventualnog sukoba. Znači, to će još jedan predlog Dveri biti, da Republika Srbija krene u međunarodnu inicijativu da se naprave naselja u predgrađima Prištine, Peći i Prizrena, i da se ljudi koji žele da se vrate na te teritorije, jer je činjenica pokazala da Srbi, gde su većina, da oni funkcionišu kao što je u Velikoj Hoči. Znači, imaju osnovnu školu, imaju neku vrstu slobode, tamo gde su Srbi manjina, oni ne mogu da opstanu. Tako da je to neka inicijativa Srpskog pokreta Dveri koja će ići u novom sazivu parlamenta. Smatramo da za to imamo podršku naroda, imamo podršku sigurno i, evo, kao što vidimo, i među pripadnicima leve liberalne opozicije, tako da smatramo da će možda neko u nekom periodu uslišiti te želje, a vreme kako bude prolazilo će pokazati da je Kosovo i Metohija ozbiljno političko pitanje. Vi danas ne možete se baviti politikom, a da nemate stav o Kosovo i Metohiji. Ja sam vam naveo nekoliko opozicionih lidera koji danas govore o tome da Kosovo i Metohija nije deo Srbije. Oni to ne smatruju da je to za njih opterećenje. Međutim, sreće da takva politika ima jako malo podršku građana Srbije. Tako da mi smo apsolutno za svaki vid borbe da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Srbije. Znam da imate repliku, ali... Da, da, nije replika. Pretpostavljam šta je i replika. Čovjek je rekao da je... Levi ste, socijaldemokrati. Ne, ali vidite koliko je to pogrešno u Srbiji, koliko su mi podeljeno, i društvo i priča. Kad se jedan... Izvolite. Oprosti, ali toliko potencijalno što je.
Toliko ti je to bitno da kažeš. Meni nije uopšte problem da prihvatim. Ja imam svoja načela. I toliko ti je bitno da kažeš levo, levo, levo. A dobro, liberalno, okay. Liberalno. Pa ne, nemam, ja uopšte nemam problem. To je stav. Ja sam liberalno. Ali nije, pa, dobro, oni su socijaldemokrati. Ali vidite, ali vidite. Ne, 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 pa ne mislim. Ok, nego, ako je samo bilo za intervencija tog tipa, idemo gospodin Sandić. Vidite koliko to nije dobro da se tako oko krupnog država nacionalnog pitanja. Ne samo, slažem se, oko 15% teritorije, nego tamo je naše biće, naša kultura, odavno smo svi nastali. Oko takvog krupnog pitanja da se, da kažem, iznenađujemo u neku ruku, kao što se gospodin Kosić recimo iznenadi na stav kolege iz SSP-a. Znači, tu ne bi trebalo da dođe uopšte do nekih nedoumica. Tu bi trebali svi na političkoj sceni, svi kao građani ove Srbije, da budemo jasnog stava, da stavimo tačku iza sve nas, Kosovo je deo Srbije i tu je tačka. O svemu ostalom možda pričam. I to bi tako trebalo da bude. Zato se zalaže Nova demokratska stranka Srbije. E sad da se vratim na ovo. Jeste gospodin Kurti, činjenica je, juče imao tu vanrednu konferenciju posle odlaska Lajčaka, gde je rekao, činjenica je da budući ulazak jel, preko administrativne linije, jel, tako, ulazak na Kosovo i Metohiju, neće više moći sa ličnim kartama, neko će se dobijati neki papir ili ne znam već šta, i da do 31. septembra ili oktobra sad, da će morati da se preregistruju tablice koje tamo Srbi imaju, pogotovo na severu, i da se uzmu kosovske tablice i da se to skroz integriše u, da kažem, taj kosovski takozvani sistem. To je činjenica da je on to rekao i to nije dobro. Ali činjenica da Vučić, predsjednik države, da voli od toga da napravi malu dramaturgiju, da dramatizuje stvari. I to on radi u kontinuitetu. Dramatizacija od nečega što tako može biti ozbiljno. E sad, zašto smo došli do toga? Kontinuitet jedne pogrešne politike po pitanju Kosova i Metohije. Znate, 2008. godine Demokratska stranka Srbije je do 2008. godine bila za ulazak u Europsku uniju. Od 2008. godine, kad je Kosovo proglasilo nezavisnost, kada je većina zemalja članica Europske unije podržala tu nezavisnost, stala je za toga i gradi, čuva to njihovo mezinče, tu takozvanu lažnu državu Kosovo. Tad smo mi rekli, ne vredi, znači to će nam biti uslov, saradnja sa Europskom unijom, da, ali od tada postanem, da kažem, euroskeptici ili svesni onoga na što ćemo doći jednog dana. I kad tome sad klizimo. E sad, mnogo je tu pogrešnih politika od 2008. godine. Sjećate se Ivica Dačić, Boris Tadić, ta vlast Demokratske stranke i SPS. Pa bilo je da su to dva odvojena koloseka, da to nema veze ulazak Europsku uniju sa Kosovo. Mi smo rekli, ne, to je sistem spojenih sudova. Ne, dočekat će nas to, ne može jedno bez drugo. I to je iz godine u godinu išlo do kad je Briselski sporazum 2015. tako. Do tad je to išlo korak za... Znači, otvorimo jedno poglavlje, vamo ustupak Albancima na Kosovo i Metohiji za njihovu državnost. Drugo poglavlje, opet određen ustupak. Pa taj Briselski sporazum protiv ustava, popisao ga Ivica Dačić. Protiv ustava. Ne samo što je malo ne podržao, nego je protiv ustava. Ustavni sud ne misli tako. Ustavni sud ne misli tako, nažalost, sad da ne otvaramo pitanje. On je jedini vlasan koji... Da ne otvaramo... Da odredi šta je protiv ustavno, šta nije. Da ne otvaramo pitanje... Si rekao ironično ili... Izvinjam se. Da ne otvaramo sad pitanje institucije... Kao što ni Đilas nije kriminalac dok sud ne pokaže da jeste. Jeste, ali da ne otvaramo pitanje institucije nezavisnosti, institucije i kako rade sudovi, nažalost. Vi ulazite u jednu od institucije. To je neka druga tema, tako da to što je rekao Ustavni sud po tom pitanju svakom pravniku, a imamo i, hvala Bogu, Demokratska stranka Srbije, mnogo jasno da je Briselski sporazum protiv ustava. I Briselski sporazum mi dajemo, znači prvo je Borko Stefanović potpisao administrativne prelaze, posle to postaje granica, pa im damo policiju, pa im damo sudstvo da se integriše u pravni sistem, znači takozvanog Kosova, pa sad imate tamo poslanik koji polažu zakletvu kosovskoj državi, pa policiju i tako dalje. Znači, zadržali smo do duše obrazovanje i zdravstvo, ali sve to ide ustupak po ustupak. I na kraju dolazimo ono što smo mi rekli od 2008. godine, što je pre nekoliko dana rekao i Šolc kad je bio ovde, pa i Evropski parlament, zaključci Evropskog parlamenta, da Srbija i Kosovo na kraju ne mogu da uđu u Evropsku uniju dok jedna drugo ne priznaju. Pazite još to, da Kosovo prizna Srbiju koja je priznata država. Mislim, paradoks je jedno opšte ludo. E sada mi, kako mi da se odupremo tome i kakve korake treba Srbija da vuče? Ne na ovaj način konferencija vanredna da se dramatizuju stvari, da se građanima kaže, ne znam, da će biti nešto strašno u oktobru. Pazite, situacija jeste ozbiljna, može svašta da bude, ali to se čuva, to se prati, to se analizira i na kraju krajeva ta pogrešna politika je dovela do toga. Dobro, evo Vučić želi, je li ovo Vučićeva 2008? Kako? Da li je ovo možda Vučićeva 2008? Vi ste postali euroskeptici 2008, možda će on 2022. Hoćete li mu pomoći onda? I to je legitimno. I to ja molim Boga da tako bude.
Znači, hoćete li mi pomoći? Mi smo u stranci imali mnogo polemike oko toga kako će se završiti, da li će Vučić ostati na ovoj ili na onoj liniji. Znači, za državu Srbiju bi bilo stvarno dobro da Vučić bude to što ste vi rekli. Da kaže, evo, ovo je dosta ustupaka, država Srbije je mnogo, mada, što kaže i gospodin Koš, nemoš to elaborira sve, ovo je od prošle šta je rađeno. Ali, ako se stane na toj liniji, da neće se dalje činiti ustupci, da je ovo dosta, e sad postavlja se pitanje šta u toj situaciji gde smo sad satirani u ćošak, šta sad država Srbije da radi. I zato je bitno da što pre parlament, vlada i da se tome odluče, gde se odluče. E sad šta treba da se radi, stvarno je, treba dosta reda se, ali ono što je prvo, znači, nema potpisivanja nezavisnosti, jačati nas korpus srpski tamo, pomagati tamo naš narod, naše institucije, garantovati njima bezbednost, praviti nevladine organizacije kao što prave u Beogradu Merditu pa promovišu takozvanu kulturu takozvanog Kosova, tako mi treba pravimo tamo, da kažem, neke događaje gde ćemo da idemo ka tome na jačanju naše države, tamo našeg naroda, ako treba da neke Albance koji su još uvek za suživot sa nama u nekoj široj autonomiji, da ih pridobijamo za našu priču i to je neki dugoročan proces, to je nešto treba da traje, znači bez rata, bez konflikta, to nam ne treba kao državi i kao narodu u ovom momentu, ali jedan proces pa nek traje 50 godina, Bože moj, ali ne smemo potpišemo i da jačamo tamo naš narod. Da li će to biti lako? Neće. To možda je izgleda nekom utopija. Neko će reći, pa nije to realnost, realnosti tamo žive Albanci, sve u redu. Ali realnost je u životu tu da se menja. Vi ste sportiste, ja sam igrao fudbal. Znači, ako gubite na poluvremenu 50 razlika košarci, pa nećete se pomiriti s tim, reći realnost, izgubio sam utakmicu, nego ćete se boriti da preokrenete rezultat da pobedite. Ili ako mi je dete, ne daj Bože, narkom, pa nećete reći, sad se ostati kući da sedite, pa to je realnost, ne mogu ništa. Borit ćete se za to svoje dete da ga izvedete pravi put. Tako i to, nema realnost. Znači, da je neko našim precima rekao kad se povukli u Albaniju, pa realnost nema teorije da se vratite više u Srbiju, oni se možda nikad ne bi vratili. Nego imali su veru, nadu, oslobodili Srbiju u tom velikom ratu. Znači, možda to tamo izgleda sad nemoguće, ali dugoročno, znači nije politika, nije odbrana Kosova i Metohije za godinu, dve, nego na naredne 20, 50 godina da vodimo pametnu politiku, bez ustupaka, mudru, saradnja, da ne potpisujemo nezavisnost Kosova, a da pomažemo taj naš narod, da na kraju pomažemo da se tamo deca i rađaju i da žive, da ostaju, da imamo, da ostanu, da pojačamo i plate ako treba doktorima, učiteljima, da tamo to funkcioniše, da tamo Srba bude, pa, Bože moj. Boško Obradović ne može na Kosovo? Nekoliko puta zadnji su nas vratili sa granice, ali smo prošli. Tajnim prolazim. Opa, nelegalno ste bili tamo. Tako je, tako je. Mislim, nelegalno, to je naša teritorija, ima pravo da uđemo... Pa dobro, u odnosu na kosovske propise. Tako je, tako je. Pašli, izrazi, izložili ste se riziku... Ovo sada što smo išli pre nedelju dana, išli smo sa jednim pravoslavnim udruženjem i to je bila grupa od 50 ljudi, ali u proteklih dve godine dva puta smo bili na Kosovo i Metohiju, vraćeni smo sa granice, ja ne, Boško Obradović, ali smo otišli kanalima kuda Srbi mnogi idu i ušli smo na Kosovo i Metohiju. Dobro. Ono što je gospodin Kostić rekao, vi ste pripadnik leve stranke, ali ste faktički desničar. Dakle, da li je, šta hoću da kažem, da li je moguće u budućem sazivu parlamenta napraviti, kao što Amerikanci rade, bipartizan, dakle, napraviti neki konsenzus oko nekih crvenih linija, kao što smo imali to u periodu možda 2008. 2010. kada su se pravile rezolucije, ili 2006. do 2010. kada su se pravila deklaracija i rezolucija o Kosovu, da parlament ojača pregovaračku poziciju državne delegacije u nekim budućim pregovorima, odnosno da da smernice šta se može, šta se ne može. Jer onoliko koliko sam ja pratio i Vučić i neke delegacije nižeg nivoa, pregovarali su bez ikakvih smernica zakonodavnog tela. I u Briselu, i u Vašingtonu, i bilo gde. I nema izveštaja za vreme, znači tamo u periodu 2004. Da, bilo je kad se potpisao briselski sporazum i Skupština izglasala da podržava taj briselski sporazum, mislim da je čak i Demokratska stranka glasala za to, ali posle toga je Vučić imao onaj monolog u Skupštini. Od 2016. do 2020. samo je jednom bila
sednica, vanredna sednica o Kosovu i Metohiji gde je Vučić pričao svoj monolog. Ni jedno. Da li je sada moguće godine da budu drugačije? Ni, pa mislim da je, pa ne, da, da je moguće, to, tako, to će tako i biti. O, mislim da je sve što je bilo da je to plus kompletaka, da to više nikad ne može da bude. Da će ova skupština biti toliko živopisna da će neke stvari biti toliko javne, toliko transparentne, da je prosto nemoguće sakriti nešto. Mi faktički o Kosovu ne znamo šta smo mi sebi potpisali. Od Gazivoda do prelaza, do, mi ne znamo, mi možemo samo da nagađamo. Jedino što znamo, znamo Briselski sporazum koji je nelegalno. Može to da se nađe, da se vidi. Pa da, ali to ne treba da se nalazi. To treba da postoji u skupštini, da možemo da polemišemo o tome. Energetski sporazum koji je sada potpisan je takođe jedna od nepoznanica. Šta smo dali, šta smo izgubili, broj, šta smo dobili. Šta god smo mi pitali iz opozicije. Mislim, mi smo bili van parlamentarni, vi ste bili 2006. parlamentarni. Sve je bilo, sve je svođeno na to da je Boško fašist. Sve je bilo na to da ste vi ljotićevci. Mislim, to je ta matrica. Ta matrica sada neće moći da prođe. Nema sada ćete vi biti tajkuni, strani plaćenici, izdajnici. Pa ja mislim da nećemo. Mislite? Pa ne znam, ja imam takav utisak da mi nećemo biti. Spremite se? Pa nemam ja što da spremam, ja nikad u životu nisam bio jedan dan na vlasti. Ja nikad u životu ništa nisam radio, čega bi mi bilo sramota. Ja sam spreman, rođen, kako da kažem, ja sam spreman na svaku vrstu dijaloga. I mame, mislim, mogu i da ovaj to, pa sad mislim, mi ćemo razgovarati. Parlament je čudna rabota. Ste gledali Makedoniji parlament? Za fizičke obračune imate iskustva gospodina Kostića, tako da možete i tu. Moći će i Đorđe da se nosi. Jel' tako? Pa ne, mislim, ja kad svi sam gledao... Svi se sećamo toga. Ja kad sam ovaj parlament gledao ovog Atlagića, ja sam sebe zamišljao tamo. Ja stvarno... Volio bih tog čovjeka potpuno normalno da pitan. Ja ne da li on sad u parlamentu. Meni se čini da jesu i oni Rističevi. Koja je to količina, neću grubo reći, bezobrazluka da onako ne ostupaš? Ima li granica, čoveče? Da li postoji, da li tebe sramota sebe samog, imaš ti unuke, imaš ti djeco? Pa potpuno je nevažna više politika. Koje možete li naći zajednički jezik? Eto, Kosovo, ni Atlagić neće da potpiše Kosovo, ni vi nećete da potpišete Kosovo. Možete li sa takvim, pa slobodno mogu reći, možete li sa takvim poganim jezikom naći zajednički jezik oko nekih tema? Ako je interes u moja zemlja, da. Spremni ste? Da, ja sam spremni. Naravno. Ako se bude glasalo o tome da li treba Kosovo da ostane u sastavu Srbije, a da se raskinu evropske integracije, naravno ćemo glasati za... Vi? Pa, ja, znate šta, ja se nadam da ćemo vratiti dostojanstvo instituciji kao što je Narodna skupština. Kad kažem dostojanstvo, pre svega mislim na jednu ozbiljnost, jedno ophođenje kakvo dolikuje čovek koji je narodni poslanik, koji predstavlja građane koji su ga tu birali i poslali, da ćemo napraviti jedan širi dogovor po tim krupnim državnim nacionalnim pitanjima, pa i ovo da se slože i desnica i levica i liberali i narodnjaci i naprednjaci kad je u pitanju tako krupna stvar kao što je pitanje rešavanja Kosova i Metohije, takvih nekih ispada kao što kolege nabraju. Ja moram da priznam, nisam mnogo ni pratio, pošto nije mi bilo tu dinamično i sve je bilo onako na zvonca, što bi rekli, nisam sebe video. Više sam se posvetio radu ovde u Zreninu, u lokalnoj skupštini i problemima ovde grada gde se nalazimo i odakle ja potičem. Tako da ne znam, malo sam nakon neke ističe, ali svako nosi u principu svoj žig i svako tamo radi kako misli da treba ako mu stranka ne naredi drugačije. Tako da li je on nekulturan, nepristojan, to će, nadam se, neko ceniti u njegovom kraju, u komšiluku, gde živi, neće imati poverenje, verovatno, ako se ponaša bilo ko da je, bilo kako da se zove iz bilo koje političke stranke. Ja ono što znam, što mogu tvrdim za sebe, za moju odborničku grupu, 15 poslanika, koalicije NADA i šef odborničke grupe, dr. Miloš Jovanović, da ćemo, da nam je Srbija na prvom mestu, već smo spremni određeni broj zakona koji ćemo da kažem sad da li će. I tu hoću da se nadam, možda ja imam neku veliku iluziju prema tome, da će ti neki zakoni koji mi predložim u novoj, da kažem, vladi na usvajanje i novom sazivu skupštine, ili neko od kolega iz opozicije, PSG-a ili SSP-a ili Dveri, da će, ako je taj zakon dobar, imaće našu podršku, ali bilo bi dobro da ima podršku i vladajuće većine. E, ja moram samo, ako mi dozvolite, recimo, kako to izgleda, nažalost, kad partija komanduje pa sve na zvonce. Ovdje u Zrenjaninu mi smo predložili, pošto ovdje živimo i studije ovdje, znači, Novi Sad je uveo vakcinu protiv raka grlića materice o trošku grada. I mi smo kao odmrnačka grupa DSS-a predložili to ovdje u lokalnom parlamentu, da grad Zrenjanin
iz svog budžeta, da kaže, subvencioniše te vakcine za, za decu uzrasta od 15 do 17 godina. Ovaj, to je toliko dobar predlog bio, verujte, odbili su. Odbili su taj predlog da bi, evo sad čujem pre neki dan, da država subvencioniše na teritoriji cele Srbije tako nešto i prosto, eto, za tako nešto morate da dignete ruku i da budete za, zato što je to dobro, tiče se zdravlja naše, naše dece, jel tako? Ali imate situaciju, eto, sad nadam se da tako nešto neće biti i u Republičkom parlamentu kad predložimo neki dobar zakon ili izmene zakona i dopune o radu. Spremite ili zakon o vojnoj neutralnosti, što ćemo mi, već smo bili podneli, ili ovaj neki drugi zakon, ili bilo ko kolega iz opozicije, da će vladajuća većina imati sluha. A takvih Atlagića, Simića, Perića, kako sebe zovu, koji su ovaj neozbiljni i degradiraju tu sam rad skupštine i tu instituciju svojim ponašanjem, verovatno će biti takvih, ali to nek nose svoje žige i nek objašnjavaju biračima svojim. Zadnje pitanje za ovaj deo, ali molim kratke odgovore, odnosno neće to biti vaši odgovori, nego će biti pitanja. Aleksandar Vučić dolazi na sednicu Skupštine, tema je Kosovo i Metohija. Šta ga pitate? Ne pitam ga ništa. Ništa? Dok ne čujem šta će da kaže. Ali dolazi na Skupštinu i šta? Šta me pita? Šta ga interesuje? Šta vas interesuje? Pa zašto dolazi? Šta hoće da mi kaže predsjednik države? Šta je, zašto je došao? O čemu je? Koja je tema? Tema je šta? Priznanje Kosova i Metohije. Odluka, pritisci spoljni, nastavak, da li nastavak ili ne pregovora, platforma Srbije. Što se mene tiče, nema razgovora Kosova i Metohije, nema predaje Kosova i Metohije, nema uslovljavanja za Kosova i Metohiju. Ukrajina nije Kosova i Metohija, niti je Rusija bitnija od Kosova i Metohije, to nije ista stvar, jer se stalno nonstop to isto gura. Nemam ja šta da razgovaram, nemam šta da pitam, dok mi se ne obrazloži. Ok. Imate li vi neko pitanje? Vučić mora da raskine i briselski sporazum i to treba javno u Skupštini Republike Srbije da se donese odluka i to je naš predlog. Znači, raskid sa briselskim sporazumom, vraćanje teme Kosova i Metohije u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, tamo imamo podršku Rusije i o nikakvom daljem priznanju i pregovorima sa lažnim institucijama Kosova i Metohije nema dok se stanje ne vrati u Savet bezbednosti. Ovaj Sandiću? Pa vidite, sad zavisi ovaj šta je tema, recimo, eventualno dolaska predsednika Republike u Skupštinu, naravno, po poslovnom Skupštini ima pravo da dođe predsednik Republike da se obrati i tako dalje. Ovaj, naravno, pitao ga, ako je tema Kosova i Metohija, da li će poštovati Ustav Republike Srbije i preambulu Ustava koje piše Kosovo je Metohija je sastavni deo Republike Srbije, pošto je položio zakletvu, i da li je svestan činjenice da ko ne poštuje Ustav ili pogazi Ustav, da krivično odgovara za to. Ali bih voleo da pitam Janu Brnabić kad će rešiti pitanje što obećala fabrike vode u Zrenjaninu. To mi je to onako, verujte mi, sa apetitom i onako... Dobro, ovaj, svakog sa baš četvrtka imate izjazno, pravo na poslaničko čekam pitanje. Da, ne mogu svi da dođu na red i to je jedna zloupotreba. Za Zrenjanin ću se truditi da se izborim i ne samo u pitanju fabrike vode, još nešto, kogod da bude, možda to neće biti Ana Brnanić, možda će biti neko drugi predsednik vlade, kogod da bude, imaće pitanje koje će biti ponavljano iz dana u dan ili iz meseca u mesec. Kada ok, reklame, onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Završni deo emisije Bez cenzure, tema opozicija i opozicija pod navodnicima. A da vidimo, izgleda da nas čekaju izbori u Beogradu, da li u martu. Ne znam kako je dogovorio vaš lider sa liderom SNS-a, kada će ih biti, ali izgleda su to izbori za koje se treba pripremiti. Pa hajde da vidimo zašto opozicija po nekim navodima je tako lako prepustila Beograd naprednjacima. Juče smo imali predsjedništvo, pa me je Dragan Đilas pitao šta mi to radimo drugačije u odnosu na prethodna tri mjeseca, kao zašto se stalno potencira ta tema, opozicija ili nismo opozicija, neko je opozicija, neko nije. Ja sam mu prosto odgovorio, zvučao ti ime, čoveče. Ne možeš, znači, evo vidim, slušam tebe, kako pričaš o njemu, pa drugi put, pa treći put, ali dobro, to nije tako loše. Pa niko nije propustio Beograd. Ko je propustio Beograd? Mi smo imali u Beogradu konstitucionalne sednice da je Miloš Jovanović izašao iz Skupštine, oni ne bi imali kvorum i ne mogli da izaberu gradonačelnika Šapića, tako? Ne, nije tačno. Oni su podneli... Ne, izvinjam se, niste pravo, dobro, nije bitno. Dobro. Oni su podneli
ali to je po meni namještajka starog dobrog Gorana Vesića da podnesu ostavku i automatski da, ovaj, i da urade to izglasavanje Šapićevo. Kada je opozicija kompletno izašla, oni nisu imali kvorum, nisu mogli da ga izglasaju, nije bilo teoretske šanse, jer 6 ili 7 ljudi je dalo ostavku. Znači, ne možeš ti da daš ostavku, znači nemaš kvorum automatski. Ali dobro, vaša stvar, ne ulazim u to, imali ste svoje razloge, zašto to uradili? Ne, isto u pravu skroz, pa ne, prvi put čujem, a polemika je bilo toga, uopšte nema veze, 3 poslanika, 4 DSS-a što su bili, ovaj, da su izašli, ne bilo kvoruma. Oni su imali problem sa 9 njih koji su podnijeli ostavke, koji su, tako da, ova 4, ostalo ne igra nikakvu ulogu. Pa kako, ako imate 57, sa kvoruma nije bilo nikakve, pa imali su oni većinu, oni su tih 9 uračunali. Kako su imali većinu? Kako mogu da uračunaju? Kako su formirali vlast ako nisu imali većinu? A kako su formirali vlast ako nisu imali većinu? Ali imaju, vi da ste izašli iz dvorane. Mislim, nažalost, ali... Vi da ste izašli iz dvorane, oni nemaju ništa. Pa imaju, pa kako nema, oni su računali tih svojih 9 što su zamijenili, je tako? Mislim, nema logike, izašli, opšte, nikakve veze, nisu uticali na kvorum poslanici DSS-a. Ne, dobro, provjerite, pa ćete vidjeti, nije problem. Dobro, nije ni bitno. Ne, 100%, ali dobro. Pitanje je pravno, mislim da je Narodna stranka, su poslanici Narodne stranke ili odbornici, pardon, podneli Upravnom sudu prijavu da li su validni ti mandati ili ne. Različito tumačenje statuta grada Beograda. Jeste, kad podnese od njih 9 ostavku, da li se računaju kao kvorum na sednicu ovi novi. Ne, da, ali tu nikakvu ulogu nisi igrali 2-3 poslanika, 4 koje su... Na ponovljenim izborima više nije 55-55, nego 56-54. Jedan odbornik je također napustio, dakle 57-53 ili već koliko je. Raste ta većina koja podržava naprednjačkog kandidata. Pa dobro, to je po meni očekivana stvar. Ja ne znam ko je verovao da je Žika. Mislim, ne bi sad ulazim u neke teme koje mogu da budu i bolne. Šta? Opozicija? Ma daj, nemojte, molim vas. Nemojte, postoje znači, to su stvari... Postoje neke liste koje su sa njim išli. Kako? Pa postoje neke liste koje su išli ja sa njim. Ja sam slušao Boška kad je pričao i kada je pričao obrazlagao te stvari, rekao da, ali nisam ja. Ne znam u kojem je to kontekstu bilo. Uopšte je nevažno, ja ne mogu da prihvatim činjenicu da je Žika opozicija. Ali možda i jeste. Kako ste očekivali onda da pobedite u Beogradu kada vam i taj Žika treba da biste formirali većinu? Treba nama svako, ali... Pa ako vam treba, kako sutra mislite da napravite većinu? Ako vam Žika nije opozicija? Pa ne meni. Ne meni. Mislim, prosto... Beograd je završio kako je završio i tu nema diskusije. Da li će biti izbora u martu, bit će ih, po mom mišljenju, sigurno. Šta se dogovorio, vidjet ćemo. Moj predsjednik Dragan Đilas, pošto vi ne znate, ja ne znam, evo, vi ćete da vrlo brzo vidite da li će biti izbora u Beogradu ili neće biti izbora u Beogradu. Vidjet ćemo kako stojimo. Mi ćemo ići sa... Ne, ja verujem da će ih biti, samo ne znam kada. Bilo je decembar, pa je prerano, ja mislim da će biti u martu. Prosto je nemoguće i nevjerovatno da ovaj čovjek, kako se zove što je podržao većinu? Mm-hmm. Ovo je veteran. Da, ovo uopšte nema to nikakve veze sa politikom. To je, ne znam kako ga nije sramotno da na taj način izađe i podrži. Mislim, bio si na potpuno drugoj listi, sa potpuno drugim zahtjevima, potpuno drugom ideologijom i taktikom i ti sada izlaziš sa takvim jednim gestom da, eto, ja ću vas podržati, nemojte me zaboraviti. Ja mislim da se to nije desilo nikada, nigde. Čak i u nekim manjim opštinama, kamoli u Beogradu. A možda ja grešim. Ne znam. Evo da čujemo iz prve ruke. Treba bi samo ovdje da neku dilemu razjasnim. Znači, nema namjera da branim Žiku i POKS. Mi smo imali jednu tehničku koaliciju, odradili smo zadatak koji smo imali, ali što se tiče Beograda, nije Žikin odbornik prešao u vladajuću... Aha, samo da pojasnim. Znači, koalicija DSS, koalicija Dveri, POKS, zvaničan POKS i dalje još, i Patriotski blok su opozicija u Beogradu. To je 4 poslanika, oni su napustili tu konstitutivnu sednicu odbornika i znači mi nismo prelazili u bilo koji tabor. Šta će Žika uraditi u budućnosti, to me ne interesuje. Znači, Dveri su opozicija, ali ono što treba reći jeste da Vučić sa SPS-om ima većinu u Beogradu i da mu nije potreba niko. Tako da, sa te strane, ne treba tu ni bilo ko da ga podržava, oni imaju većinu. Pitanje je koja je većina, ako je 56-54, to je izuzetno... Oni imaju većinu i oni imaju mogućnost, oni imaju mogućnost da sastave beogradsku vladu ili kako se... već to zove, znači imaju mogućnost da sastave vlast, šta će njima ponovljeni izbori
I šta stoji iza toga, ja ne znam. Uglavnom, mi ćemo biti opozicija u Beogradu, politici Šapića, Vesića. Ko je čovjek koji je preleteo? Molim? Ko je čovjek koji je preleteo? Vuk, mislim da je Vuk Stanić, da li se tako zove ili preziva, on je... On na čijoj listi on bio? Nesretnik, odbornik koji je rekao to što je rekao, što kažete, paradoksalno, nevjerovatno. Nije bio na listi Dveri Pop. On je zastupao... Ja, ne, znam da nisam, zastupao, nego čisto da građani nemaju... Zastupao ratne vojne invalide i kao navodno to kad je rekao, on se kao za... Mislio je neku pomoć njegovom to nekom udruženju, ali ko zna šta je mislio, ali uz, to je ono što sam rekao, znači, ogadiše politiku građana. E, zbog takvih između... Evo, pita Đorđe na čije listi na listi bio. POKS-a, da, na listi POKS-a. Ne POKS-a. Oni nisu POKS... Dobro, da ne ulazim u polemiku. Ne, stani. Zvanično po Ministarstvu za lokalnu samoupravu pečat POKS-a i dalje naziv POKS-a ima ova opcija što je bila uz sa nama. Su bili, da kažemo, čovek koji je prešao bio je na listi DSS-a i ove druge opcije koje se ne zove POKS, zove se Za Kraljevinu Srbiju, čiji je predsednik... Sad je to za gledalce manje bitno. Znači, nije bio na listi Dveri, nego je bio na listi ekipe koja je bila sa DSS-om. Mislim. Bitno da je nemoj sa vaše liste zbunjamo ljude, neko... Ne, ja sam rekao da... Reći otvoreno bio na vašoj listi i kraj priče. Što... Pa čekaj, gospodine Kostić, malo polako. Znači, je bio na listi gde je bio DSS? Bio je koalicija NADA, kao što ste vi napravili i sa doktorom, kako zove Nestorovićem, ne, što nas je pozivao nije, tamo u šoping, nije, tako. Nije, e, to je vaša koalicija, naša napravili. Koalicija sa POKS-om Vojislava Mihajlovića, nije POKS. Za Kraljevinu kako. Nije, ali nebitno je. POKS. Odakle god je, on je sa čovjek je bio liste, na vašoj listi. Sa liste POKS-a. Da, šta je problem da se učinio, kaže građanima? Učinio je nemoralan čin, on nije bio presudan, SPS i SNS imaju većinu bez njega. Što je on to radio, odgovarat će u budućnosti nekom. Ali nije bio presud. I on će nositi svoj žig. I to je ono za što sam rekao, se građanima ogade političar zbog takve ko što je on. Ali to je jedan nesretnik po meni. Ali oni su imali većinu... Na listama, razni. I oni su imali većinu i bez njega. Ali a ovo što je gospodin iz samo mislim, ali stvarno, znači, kvorum su imali i bez, ušao neko ili izašao. Oni imaju većinu, pa imaju, a problem je ti devet, što sad kad neko se žali u Ustavnom sudu, je li tako? Da, upravno. Ti devet upravnom sudu, izvinjam se, ti devet odbornika u Gradskoj skupštini Beograda, oni su podneli ostavke, imali smo to primjer i u ZM, nije to prvi put sad. I automatski na toj sednici imenuju se drugi i onda imaju tu većinu koja im je potrebna. Ali nije automatski. I radi se o devet, vidite, i da je... Neko tumači da oni nemaju pravo da glasaju. Ne, razumem, da. Zato što sam ja juče bio sa ljudima koji su... Znači, ovi su ljudi izašli. Ali, nema to, pa to je igra mogu samo da performans. Ali ne utječe. Nije performans. Nije performans. Pa nažalost, jest. Aj, objasnite mi da... Evo, ja ću vam sam objasniti. Znači, čovjek koji je izašao i dao podršku SNS-u je bio s vaše liste. Tačka. Sa liste POKS-a Vojislava Mihajlovića. Nije POKS, nego DSS Za Kraljevinu Srbiju. Da, okay, bio je na vašoj... To je podjela. Ali oni nemaju pravda. Nije se vlasno ministarstvo. Političko odgovornost. Ne znam što je ušao u parlament. Nije bio u nazivu vaše liste. Nije je bilo za Kraljevinu Srbiju. Kada su dali za Kraljevinu Srbiju. Kada su dali ostavke. Ao, brate. Svi su odbornici njihovi, naši, narodni i demokratski izašli. Kvoruma nema. Ma kako da nema? Ali to je vaša stvar što ste vi, da vam sad kažem iskreno, vaša stvar što ste teli pred građanima da pokažete se kao velika pozicija, vi demonstrirate, izlazite pa se onda vraćate i nastavljate sednicu. Ja vam sad, pa nema matematike. Ja mislim, ajde raspitajte se u stranci, molim vas. Okay, mislim, raspitajte se kao pa se možemo čuti da vam potvrdim da nema 57. matematike. Ali vidite, ako ti devet ne računate i da je četiri odbornika koliko je bilo DSS-a i da su izašla, oni opet imaju ako imaju ti devet. Razumete? Opet imaju, ne treba im. Ako nemaju tih devet, onda... Meni uopšte nije... Ja razumijem, meni uopšte nije jasno. Ne bi uticalo. Niko vama nije lično ništa rekao. Ali branim što je prosto 2 i 2, 4, razumijete? Branim nešto što... Dobro, jel vama smeta što odbornici DSS-a nisu izašli kada je izašla iz celokupna opozicija? Pa naravno da mi smeta. Zašto niste izašli? Ako si čoveč opozicija, ti si opozicija. A zašto bi izašli i podržali... odluku Dragana Đilasa u 2 minuta do 10. Mi smo svoja stranka, imamo svoju politiku, s time ništa ne dobijamo. Niti vlast pala, niti... Ajde se zamislimo o nečemu drugom. Mislim, ajde pričamo o nekim drugim pogrešnim potezima, ako ste došli do ovoga. Opet kažem, nema matematike, da je to na nešto uticalo, ja bih prvi rekao jesu. Ja ne mogu da vratim. Znači, mislite da je Narodna stranka napustila skupštinsko zasedanje zato što je Dragan Đilas rekao. Pa mislim da je to performans koji samo onako malo još ismejao opoziciju. Zar mislite da bi vas može narediti odbornicima Dveri? Šta ste dobili sa tim?
Sandiću, mislite da Đilas može narediti odbornicama Dveri da napusti? A verovatno da je postao neki dogovor. Ja sad nisam odbornik tamo, pa ne znam. Ali znam da je bio dogovor u nekako petu. Zato pitam, zašto ste mi ostali van dogovora? Autonomna odluka predsjedništva Dvere je bilo da se izađe sa te sednice konstitutivne i to je to. Okay. Vidite kako mudar potez u opoziciji, vrati se posle 5 minuta nastavak kod ništa nije bilo. A prim toga ne utiče na vlast, na formiranje vlasti. Ne utiče nikad. A ne znam kako da objasnim 2 i 2 da je 4. Ajde se raspitamo pa vidite. Znači, već bi to bilo pokrenuto u medijima. Imam prvi put. Koliko se bavite politikom dugo? Ma 20 godina. Sjajno. Vidi se, to se vidi po vašim performansima. Vi jednostavno ne mogu da vam dobacim čovječe. Ja pokušao samo da razgovaram prostim jezikom. Ne, evo sad ja završavam tu temu. Prosto ne mogu da... 5 puta vam se kaže u jednom prijateljskom razgovoru. Yes. Da, vaš čovjek je izašao i podržao je tamo. Vi kažete, ne poks. Čovjek kaže, prosto nije poks. Vi kažete, da, jeste poks. Sutra hoćete da kažete da u parlamentu Srbije, kada bi trebao taj neki iz DSS-a, vi bi rekli, ne, on bi, ja ne razumijem, u konfuziji sam od vas. Ako bi sutra neko iz ovog pravog, pravovernog poksa, također... Još zvanično, možda će on sutra izgubiti status. Čekajte, ako već pričamo o drugoj stranci koja nema predstavnika poksa, ovde ministarstvo nije donalo još odluku, žali se jednim drugim imenima. Ali ako bi neko sa liste Dveri poksa podržao Vučića... Ekipa oko Mihajlovića nije imala pravo da koristi ime poks na listi. Možda će moći sada... Imam ključno pitanje. Imam ključno pitanje za završetak emisije. Nema što ministarstvo nije donalo odluku. Imam ključno pitanje za završetak emisije, ali prvo ću ga postaviti gledaocima, a to je kako i ko može da pobjede Vučića. Dakle, evo, postoje jedne ovako prijateljske rasprave, vidi se u kakvom je stanju opozicija, vi ste budući narodni poslanici, ali da čujemo prvo građane koji kako može pobediti Vučića, pa da čujemo odgovore i gostiju. Bez cenzure. Ko može da pobedi Vučića? Niko. Niko na svetu ne može. Jer on to što je uradio, to nije niko uradio, ni jedan predsednik. Ja nisam bila ni komunista, ni član ni jedne stranke, ali govorim ono što je istina. I jako je mnogo uradio za ovu Srbiju, ali nije dobio priznanja od nikog. To je velika sramota, njega ceni Evropa, a koje kakvi dripci iz Srbije, pjernice, kriminalci i lopovi, oni ga omalovažavaju, izmišljaju, vređaju njega i njegovu porodicu. E, to je nedopustivo. Ne može niko, po mom mišljenju. I što je on dao, to ni jedni ovi do sad nisu davali. Gle, samo unazad 2-3 godine. I decu je pomagao, i penzionere, i sve. Mislim za sad niko. Nema šanse. Ne može niko. Narod za njega. Svi za njega. Narod je za njega. Pravi čovek. Jedini on što otvorao fabrike, puteve, sve. Pravi čovek. Momentalno niko. U to sam siguran. Ja mislim do sada evo, nije bilo od 90. na ovamo ništa bolje. Do Vučića. E to mogu da vam kažem. Niko. Dok je narod uz njega i dok... Dao Bog da živi, kako kaže, 105 pa opet. Niko. Niko, verujte mi. Pa ja mislim, u narednih 10 godina još niko. Jer svi su razjedinjeni, svako bi hteo svoju fotelju, svako svoje mesto. Znači, 10 godina najmanje niko ništa. Ko može? Pa može samo da se pojavi lice koje može da povede narod, da da neku novu ideju. Čovjek sa idejom i sa vizijom možda vodi i da promeni vlast, a za sad ja ne vidim da tu neko i ole može nešto. Sve je to potrošeno iz nova lica koja imaju nekog život, odnosno političkog iskustva ne postoji. Nisu se rodile zadnjih ovih 20, DOS nije to rodio, prosto je ugasio sve, sam sebe je ugasio. Za sada niko. E, to već ne znam što bih rekao. Za sada nema protivnika. Za sada ne verujem da neko može da bude protivnik njemu, jer vidjeli smo, opozicija se posvađa i onda jednostavno ne mogu da se udruže, da nemaju nekog kandidata koji bi mogao nešto da ponudi građanima nešto bolje, nešto unaprednije da bude. Za sada Vučić je najjači. Ne verujem da ima neko ko može da
da ga pobedi? Pa ja mislim niko. Ja sam za Vučića i ja mislim da niko ne, ne može ga pobediti, samo svi lažu i izmišljaju koje šta, ja mislim da je Vučić dosta uradio, više nego iko. Pa mogao je pobijeti da je izašao na izbore taj monah, drugi niko. Neću da kažem da on ima dobri stvari ili loši, nisam tu kompetentan u tim stvarima, ne, ipak on vodi visoku politiku što se tiče države, ali ovo su sve pijuni njegovi. Tako da on će vladati još 300 godina ako bude mogao da živi 300 godina. Bez cenzure. A moram ja kao novopečeni član Srpske napredne stranke i kao deo televizije koje se kandiduje za nacionalnu frekvenciju da dam ovakvu anketu. Niko ne može da pobedi Vučića, šta vam je ljudi? Narodni poslanici, evo vam narod. Ovo su penzioneri, trebali ste možda da radite anketu sa studentima. Studenti su na, studenti uče, rokovi su trenutno ili se spremaju da napusti Srbiju. A evo da ja kažem koju reč vezano za ovo, znači ovo je po meni apsolutno nerealno. Ovo što smo sada čuli ovo jeste da ti ljudi starijeg doba vole Vučića i ljudi starijeg doba nisu uopšte spremni da ulaze u promene i u neke nove, drže se svojih stilova života i to je normalno i tako je kroz istoriju uvek bilo. Uglavnom su i promene revolucije sprovodili i donosili mladi ljudi. Ono što je stav Srpskog pokreta Dveri jeste da Vučića ne može da sruši prozapadna opozicija, ili kako već se ona zove, liberalna leva opozicija prozapadna, i to smo videli po primeru Sloba Miloševića, kao što je Sloba Milošević pao, kao što je pao i Đinđić, kao što je pala i Demokratska stranka, tako će pasti i Vučić. To nije sporno i doći moment kada će, narod je već prezasićen svega i sigurno će doći ovaj moment kada će on sići sa vlasti, ali smatramo da to ne mogu da urade ljudi koji se zalažu za neke druge vrednosti koji nisu većinski u srpskom narodu. To je po meni ta prozapadna opozicija i zato tu pobedu može samo da donesu ljudi iz nacionalne opozicije ili kako se ona već zove, kako mi zovemo patriotska opozicija. Naveo sam primer da i Sloba nije mogao da sruši Đinđić, nego su morali da nađu Koštunicu koji je u javnosti ipak izgledao kao neki profesor sa nekim stavovima koji su održavali neki nacionalni stav po pitanju Kosova, Metohije i svih tih stvari. Tako da su se Dveri pre ovih izbora zalagali za jedan široki nacionalni front. Nažalost, to nije uspelo. Većinski stav političkih organizacija bio da se ide samostalno izbore, što opet nije loše, nek se svako izmeri da vidimo ko koliko ima i tako da danas nemamo ni Šešelja, ni Radulovića u novom sazivu parlamenta, što i nije dobro. Ali je činjenica da je što veliki... Što nije loše, mislim. Što nije loše, da, što nije loše. Ali je činjenica da je veliki broj, pored ovih birača koji su glasali za te patriotske stranke, a nisu glasali za SNS, i u SNS-u postoji veliki broj ljudi koji se nije do sada slagao sa politikom Aleksandra Vučića po mnogim temama, po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju Rusije, po pitanju promocije tih homoseksualnih nakaradnosti ili kako oni već zovu paradama ponosa i svega. I tu smatramo da, kao što se grupa ljudi okupila oko teme ekologije, smatramo da se i sada u septembru, pošto je Beograd postao prestonica parade domaćin srama, Europrajda. Domaćin Europrajda, koji će trajati 5 dana, nekoliko desetine hiljada ljudi se očekuje. Smatramo i da tu ova nacionalna, tradicionalna opozicija može da se okupi i da stane u jedan zajednički front protiv sprovođenja te parade srama i smatram da za to imamo i podršku i Srpske pravoslavne crkve, imamo podršku naroda i da su to teme koje u nekom narodnom periodu mogu objediniti srpsku opoziciju. Moj stav lično je tada bio pre pola godine da patriotska opozicija treba zajednički da izađe, da imamo 20% glasova i podrške naroda i da bi to bila već jedna relevantna snaga u Skupštini Republike Srbije, ni koje Vučić ne bi mogao tek tako da ni upravlja, ni da nameće neka rešenja. Tako da je to neka moja vizija za budućnost, da ljudi koji dele neke vrednosti, sada je trenutno aktualno
Kosovo i Metohije, očuvanje suvereniteta Srbije, neuvođenje sankcija Rusiji, u budućnosti treba da se ujedine i da mi uz podršku naroda budemo jedna ozbiljna politička snaga koja u jednom određenom vremenu može preuzeti vlast u Srbiji. Moj lični stav je da nama sada u ovom momentu ne trebaju političari koji će doći na vlast, koji će se odreći Kosova i Metohije, koji će zastupati te gej lobiste, koji će biti protiv koji će biti za sankcije Rusiji, koji će biti za sve te neke stvari nenormalne koje dolaze iz Evropske unije koje nam se nameću. Ja opet ponavljam i ovde da Dveri nisu protiv Evrope, da Dveri nisu protiv evropskih naroda, Dveri jesu protiv briselske administracije, ali mi smo, Srbi su stari hrišćanski narod, mi smo deo Evrope, kao što je i Macron juče rekao, da je Rusija deo Evrope i da tu činjenicu niko ne može da istisne iz podsvesti svih građana Evrope. I na kraju krajeva i sama reč Evropa potiče iz grčke mitologije. Evropa predstavlja jednu devojku velikih krupnih očiju i za vreme Justinijana u 6. veku Evropa je bila deo jedne teritorije Vizantijskog carstva na prostoru današnje Trakije, između Grčke i Bugarske, tako da ovo što mi danas nazivamo Evropom ili Evropskom unijom, Francusku, Britaniju, Nemačku, je u stvari zapad zapadne Evrope. Srbija je, i Srbi su stari evropski hrišćanski narod, Srbi su deo Evrope i nadamo se da će ta rekonstrukcija te Evropske unije u budućnosti sigurno doći na dnevni red, jer vidimo da mnoge stranke u Francuskoj i u drugim, u Italiji, koje su evroskeptične, jačaju, tako da možemo u bliskoj budućnosti očekivati da Evropska unija u ovakvoj formi više ne postoji i da Srbiji neće biti problem i Dverima ako budu u nekoj budućoj vladi da sarađuju sa svim državama Evrope i sveta koje prvenstveno poštuju državu Srbiju, njen integritet, njenu državnost. Đorđe? Niko? Za sada? Al se spremamo. Pa ove ljude koje ste intervjuisali, ja se sećam, bio sam mali kada je 24. septembra, ja mislim, bili su izbori. I bili smo kod dede i kaže deda, nema ko drugi da pobedi, samo Sloba, da je to kraj, da je to, ne znam zašto se izlazi na izbore. 7. oktobra, ja se sećam da sam bio kod dede u kući, on kaže, tačno sam znao šta mu ona žena uradila, eto, zato je pao. Ovaj narod tradicionalno glasa za vlast. A tradicionalno voli vlast i tradicionalno voli da dobije. I to je okej, okay, to je pravo ovog naroda. Ali ima jedna stvar, što si ti rekao, Ivane, ovde nema mladih ljudi. Mladi ljudi su nezainteresovani. I to je naša krivica, opozicija. To je najveći problem, što mi njih smo zaintrigirali. Da li je problem istrošeni političari? Da, ja mislim da je ova priča koju ti pričaš, to je sjajna priča i ne postoji Srbin koji ne bi krenuo za tom pričom, ali da li je ostvarljiva, ja mislim, u praksi ne. 110.000 dece je manje upisano u prvi razred 2022. godine nego danas. Većinom njihove porodice, već sam to rekao, 90% su otišle prema zapadnoj Evropi, zato što je tamo bolje. Zapadne vrednosti nisu gej parade, gej lobby. To su nametnute, upravo sam to da kažem, to su nametnute ludačke stvari. Ne znam, možda vam je poznato, možda ne volite to da kažete, ali Dragan Đilas je čovjek koji je bio gradonačelnik Beograda i koji nije podržavao te i takve stvari. Također, taj Dragan Đilas je čovjek koji, mogu da garantujem, da nikada u životu ne bi ni razgovarao o potpisivanju odcepljenja Kosova i Metohije. Ako možemo se usaglasimo oko svih ovih stvari, mi možemo da imamo jednu dobru i konstruktivnu opoziciju koja može da da dobro ove zemlje. Ako budemo imali svađe i prepirke, pa naravno da ga niko ne može smeniti za 300 godina. Mi moramo prvo da vidimo koji su naši cilje i koji su naši stavovi. Šta mi uopšte hoćemo? Hoćemo li u Evropu ili Euroatlantsku tu? Euroazijsku uniju. Da, to ja to ne znam. Ne moramo nigde. Znači. Zašto bi išli bilo gde? Ne moramo ni na Mars. Mi ne možemo da budemo neutralni. Mi nikad nismo bili neutralni. Ali dobro, mi volimo da kažemo... Kako niste, ne možemo biti neutralni? Znate, tekst, imamo deklaraciju vojne. Znate, super je deklaracija. Znate, onaj tekst dole tamo piše. Tekst. Čekajte. Ima jedan narod. Sad da sarađujemo. Ima jedan narod. Ako... Koji se graniči sam sa sobom. Ima jedan narod koji se uči. Izvinjavam se. I onda navodi. Ali skačete sebi na kraju, u stomak. Ja sam vas pitao, vi ste 20 godina političar. Ja pokušavam maksimalno da govorim jezikom
da mi ljudi mogu razumjeti, da ja mogu sam sebe razumjeti što želim da kažem. Ja podjele koje i ovdje vidimo, mi ne želimo da razgovaramo, mi želimo uporno vidjeti da promovišete Dveri, ja ne želim da promovišem SSP, ja samo želim šta, da kažem šta moja stranka može da radi, ili vi, vaš novi DSS. A možete vi mene, jeste vi odbornik u Skupštini grada Beograda? Jeste odbornik, vi lično, gospodine Đurić? Ne, da li znate koliko je kvorum u Skupštini grada Beograda? Ne, važno je. Važno je, rekli ste da je DSS dao podršku. Pa ajde da razvijamo to. Ako možemo da se nećemo telefonski da sad pregledavacima da vam dokažem da nije. A ne bih želio da se vraćam na tu temu. Ali možete priznati da DSS nije dao kvorum, pošto je to neistina, bar oko toliko. Ne mogu da dam. Zato kad vi, ja da vam kažem što. Ja, opozicijo, ja. Mislim da ste obojice jako kulturni i pristojni. Pa ne, ali... Ja sam se spremio, nemam potpuno drugačiji razgovor, ali... Kako je lepo biti u SNS-u, ljudi, samo da znate šta to u životu treba. Kako da vam dokažem, pa ne, prosto boli me to da kažete da smo dali kvorum, pa nismo dali, pobogu. Ali zamislite vi moment jedan kada vi kažete, eto, mi nismo hteli da izađemo zato što nismo hteli da Đilas, ja izbavim... To je naša politika, naša stranka, nismo deo vaše koalicije, što bi izašlo? Ja, Sandiću, koji kako pobediti? Pa, vidite, ne može neozbiljnošću. I vidite, pobediti Vučića, pobediti, ja bih pre rekao, pobediti politiku koju personalizuje Aleksandar Vučić i Ana Brnabić. Znači, da bi od te neke politike druge koju mi zastupamo, građanima i ovoj državi bilo bolje. Znači, nemojte da se fokusiramo samo na jednu ličnost, na Aleksandra Vučića. Znači, politiku i sva to njegovo okruženje, savez koji sprovode tu lošu politiku, podržava u ovom momentu. Znači, to možemo samo ako smo ozbiljni ljudi, ako smo dosledni, principijelni i da gradimo. I to je proces, to ne može preko noći. Može ako neko pozove na ulicu pa da izađe umjesto, kao što ste rekli, 13. ne znam, tamo 10.000 ili 20.000 ljudi, treba milion ljudi na ulicu. Nezadovoljnih pa da se desi neka revolucija. I to je sasvim negdje, bilo je toga u svetu. Mada ja lično DSS nije za to. Bolje na izborima kao demokratsko, znam kako je Srbiji i pristoji. Ali opet, to je proces, tu mora se borimo. Tu moramo uz pomoć milion ljudi na ulici. Jeste, ali milion ljudi. Ali ne sa 10.000 ljudi i sa nejasnom vizijom. Ali tad je Srbija bila izolovana i bila jedina nacija. Sva, za sad ne vraćamo se peti oktobar. Na to ste mislili, tako? Pa dobro, sada je malo gore. Pa nije. Ne, da je gore, ne bi Vučić ubedljivo pobedio od preko 2 miliona, nije sve pokrao. Nemojte, ali mislim, niste, i u Beogradu, ali niste čuli... prosto narod je rekao svoje. Pa mislim, ne možemo mi sad da kažemo, pa da, opozicija je u Zbiru dobila koliko ono, 1.000 glasova više. 70.000 glasova više. Ali, pa mislim, bilo toga slučaja koliko hoćete, ali po Dontovom sistemu, svi koji nisu prešli cenzus, ti glasovi idu i oni su onda na vlast. I prosto građani su rekli svoje. Znači, ne možemo preko noći, ne možemo prečicom, ne možemo sad da kažemo milion ljudi, ako ih neće, ih nema na ulici. A vidjeli smo. Treba biti, znači, principijelan, ponuditi građanima alternativu, ponuditi dobre zakone i predloge i graditi svaku svoju organizaciju i da građani to osete, a ne, vidite kako građani kažu, Vučić je najbolji i tako dalje. Da li vi radite na tome da promenite Vučića, odnosno njegovu politiku, ili biste hteli da je poboljšate, odnosno da... Vidite, razumete šta hoću da razumem. Pa pazite sad, generalno kad kažete politika, možda kad pričamo o spoljnoj politici, možda pričamo o unutrašnjoj politici, možda pričamo o korupciji, o ekonomskoj politici, o zdravstvenoj i tako dalje. Znači, nije ni sve tako crno. E, iskreno da vam bude. Znači, ja da sam, ili politika koja je država vodila, ne kažem Vučić, država koja je vodila, po pitanju recimo vakcina, gde smo možda jedna od retkih država da je imala da bira, hoće Kinesko, hoće Nemačko, hoće Pfizer ili tako dalje, pa su dolazili ovde iz Bosne, iz Makedonije, mnogi ljudi, zato što je Srbija omogućila to. To je dobro, sad ne možemo kažem, a to ne valja. Ajde, toga se nećemo boriti. Izgradnja autoputeva, super je to, ali da se ne krade, bilo bi još više autoputeva izgradnje. Ali, znači, tu ima, znači, korupcija. U redu je, znači, infrastruktura, ali šta ćemo s korupcijom, sa lažnim diplomama, sa bahaćenjem pojedinaca, sa lošom ekonomskom politikom gde se samo protežiraju strane investicije, a ne domaće, šta ćemo sa poljoprivredom da nema subvencija. Mislim, 1000 je stvari, znači, nešto treba menjati, nešto ne valja, možda ima neko ministarstvo ili nešto što i dobro radi. Znači, i generalno ići ka tome i to ponuditi građanima alternativu. Kažemo da ne valja stvari u poljoprivredu, mora kažemo šta ne valja i šta bi mi i kako bi mi uradili. Ili u ovom segmentu društva je spoljna politika. Jako je teška pozicija Srbije. A zato vidimo na kakvom će kursu ostati ova vlada koja se bude formirala. Opet kažem, jako je bitno za budućnosti Srbije. I razvoj ekonomije i poljoprivrede nam zavisi od energenata, od toga da li ćemo uvesti sankcije Rusiji ili ne.
Znači, naš položaj u Evropi, sve da li ćemo ostati ovaj čistog obraza pred generacijama koje dolaze, da ćemo mi da naći srpska ruka koja će potpisati nezavisno Kosovo ili neće. Znači, sve su to neke krupne stvari u plus ove što kažem koje treba da menjamo. Ali to može, ne možemo ovako, ako u studiju kažemo vi ste dali kvorum, a to nije tačno. Ja sad pokušam da izvestujem da se mi ovdje dogovorimo da to nije tačno i na kraju izgleda neću uspjeti, ja znam da sam u pravu. A ne bavim se politikom 20 godina, gospodine. Izvinite, završim samo. Ja sam inženjer poljoprivrede i radim 25 godina u industriji Dijamant. Imam 25 godina staža, dvoje dece, sportista kao i vi, hvala Bogu, i tako dalje. Znači, ja se bavim politikom iz ubeđenja koje imam već 20 godina. Nisam menjao političke stranke, vjerojatno, ko ni vi, ko ni Kostić, i sve je to u redu. Znači, ja sad neću ovdje sa vam polemiku nikakvu, ali prosto rekli ste jednu stvar koja nije istinita i sad ulazimo u polemiku pred građanima, a eto, ja vas molim da to provjerite pa ćemo se čuti i vidjeti u Republičkoj skupštini, ne moramo večeras. Eto, kako eto. Malo treba da se bavi mali crv na pola dela jednog emisije, provedemo raspravljajući o tome, zamislite kako će biti to u skupštini. Ja vam čestitam na mandatima, želim vam uspješan rad u Narodnoj skupštini Republike Srbije i zahvaljujem vam se što ste bili moji gosti. Hvala vam na pozivu. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Ne menjajte kanal, ostanite uz KTV televiziju. Bez cenzure.